Čitao sam priče tisuću jedne noći. Zamislite sada, jer ja neću moći tu da vam naslikam lepotice redom. Slavu im poređam po ekranu bledom. Ako će ih ređat sve iz ovog gnezda, ta više ih ima, no na nebu zvezda. O divnih obraza, a oj Bože sveti, poređani stoje kao suncokreti. Tu i rakila mlada što pelcere krade, i sosa što na svakom prstu po deset imade. Tu je Melanija, pop Ćirina čerka, ona i ne igra, već priliku merka. Tu i frajla Juca, skup sviju milina, a za oca spiru zvezde iz visina. A u sunca ova, ko trabanti verni, poređali s momci, sve kicoši derni. Eto tu je Schreiber Tima, što pogleda holo, kad ketušu igra, il kad vodi kolo. A tu je berber Šaca, što u srce dira, kad predveče šorom u tamburu svira. Kad bi dalje ređo, daleko bi očo, bolje da prekinem, jer bi priču počeo. Jednom dva popa, ali ne ona dva što su jednom sama na svetu ostala, pa se svaki tužio i žalio da bi mu daleko lakše bilo sa onda ni onog drugog. Ne dakle ta dva popa, nego druga dva. I živeli su u jednom selu u Banatu. Ja vam neću kazati koje je to selo, da ne bi selo ni krivo ni dužno izlago podsmehu, pošto ono nije ništa krivo za ono što se zbilo. Selo je bilo veliko, a imućni parohijani toliko bogati da su mogli ne dva, nego dva puta po dva popa izdržavati zajedno sa njinim popadijama. Da, bilo u selu dobri momaka za ženete i lepi devojaka za ženete. A i rokljeva je bilo baš dosta, kao i praznika, i sve se to pozaljubljivalo, sve do ušine. A što se zaljubljivalo, to se uglavnom i uzimalo. I kad je već došlo do svatova, nije bilo dobro samo mladi i mladoženji, nego i gospodinu popi, koga su naročito pozivali i najbolje mesto za stolom udavali. Brat Mijo, ne budi vam zapoveđeno, dodajte mi iz onog penjira onu trticu. Tu. Tako. Baš se čudim šta mi fali kad ono... Gospodine Domine, hoćete mi dati malo od onih tamo krofni iz onog tanjira? Pa čini mi se da su one nešto bolje narasle. Hvala. A svaki pop čudo što vole krofni. Već isto čovjek da ne veruje. Za pop Ćiru pripovedaju da u jednim svatovima, i to za ono kratko vrijeme do ručka, dok je kuriso domaćici pojeo celu veš korpu krofni.
Jugo sam popo baštavi vrag. A gdje su krofni? Pojio ih, milostiva. Ta i te vi se šalite. Ta vi ste ih sakrili. I u mene žalosne tolike krofne. Pa iz vaših ruku, pa čovjek ne zna šta je dosta. A šta se selo venčavalo, to je potpuno znalo dužnosti i zadatke bračnog života i krajnji mu cilj. I malo koji dan, da ne dođe gospodin popi jednom ili drugom, Arkadije crkvenjak, pa ne počne otprilike ovako. Gospodine, molim vas... Gospodine, molim vas, zdravo vas molim, ovako vas molim da dođete. Čekaju vas pred portom, to jest u crkvi, da krstite novorođenog mladenca muževskog je pola, jel isto? Vuj Iroš. Kako reče? Kako vuj Iroš, dobio sinčića. Bože, mili, pa ko jabuka, ovako tako, to puče i tapovi. Kaže isto frau Cvetkenmajerka, jel, babica, da ona svoga života tako dete još nije vidla. Ni da je zdravo, pa grlato, ti moja, i Linka. Kaže, da resko mali bik, čuješ još od vincilirovog čoška? Da. Kad udari u dreku, ta čudo jedno čudesno. Da, pa vidim ja da je čudo, vidim. Pa kad brže? A ima već nekoliko dana. Pa to je, znam, da. to znam, nego čekaj, kaj je to bilo? To beš u januar? Yes. A koji smo mi sad? Jul. Babi, e baš je on Iroš, jer se Iroški vlado. A dobro, šta je tu? Moglo je biti gore. Da šta je tu sasnjiva? Deca, kod deca, to ti je. Pipipipi, ko da čuva džak buva, da. Kad se popa tako sa krštenja vrati kući, donese svačega. A gospođa popadija, radosna Bože, pa vole popu kod da su se tek juče uzeli. Ne bi se menjala ni sa Vice Španovicom. Sad samo da dobiješ još crven pojas, daće Bog valjda i to, ako je pravde na ovome svetu. Ako je verovati pop Čirinici, taj je pojas malo čudnovato dobio. Samo zato što je dan put u jednom užem društvu pevao pred njegovim preosveštenstvom, gospodinom vladikom, neke mirjanske pesme. Da znate, one na froncli to u Stambur. Pa se to, Boga mi, dopalo gospodinu vladiki, pa kad je očao u njegovu rezidenciju, on mu posla crven pojas. Ha, ta što gođi od vladike? Ta gospodin spira, ima više sreće nego pameti. Uvek se izvuče iz malera, pa makar kakav da je. Taj crveni pojas bio je formalna jabuka razdora između popova, a još više između popadija, jer pop Spira imao crveni pojas, a pop Čira samo plavi, običan. Pa kad ga ko pita, a zašto vam, gospodine popo, ne stoji taj crveni pojas na mestu? Kako zašto? Pa di da stoji? Pa nije moj trbuh nagrađen i odlikovan pa da njemu stoji. Već je to moje čisto srce nagrađeno, pa pojas malo odskočio, da pokrije i odlikuje. Ko ti još danas neće dobiti crveni pojas? Ta sam mi je crven kad ga vidim, pa i onaj koga spomene. Tu je mislio na onaj slučaj kad je njegovo preosveštenstvo gospodin vladika vršio kanoničnu vizitaciju po svojoj eparhiji i nije na vreme zatekao pop Spiru na dužnosti. A to je bilo ovako. Banuo je dared gospodin vladika iznenada u selo, a baš je bila nedelja. On prao na jutrenje. Kad ono, a nema još pope, a zvonilo već. Gospodin vladika ode u oltar, pa počne on da sluša. Crkvenjak Arkadija kad siđe sa zvonare pa vide ko je u oltaru, lepo se skameni čovjek. Ali brzo se pribro, pa zamolio starog učitelja Trivuna da drži svoju i njegovu pevnicu dok on časom ne ode. I ko bez duše poletao je pop Spirinoj kući i razderao se u savlijski vrata. Brzo, maler. Nesreća, zdravo, velika nesreća. Kakva nesreća? Pobre. Da nije palo ono klatno, pa pobilo jadnu dječicu. Mnogo gore. Mnogo gore. Došli su njegova ekscelencija. Eno, sami ušli u oltar. Sami počeli činodejstvenije. Jao, mati moja Ilinka, sami počeli jutrenje.
da je Ćosavi paterin od Ćenci Stemišvara pustio bradu i brkove i stavio kamilavku po činu Svetog Vasilija i došao i stao pred njega i zamolio ga da ga pokrsti i prevede u pravoslavnu veru, ne bi se zaista više začudio pop Spira nego kad je ovo čuo. Grom. Pravi formalni grom iz vedra neba. Brzo, gospodine, ali samo brzo. O Bogu mi je zvonilo. Šta će sad da radi? Daće Bog. A? Šta će daći Bog? Ja Spiro, ono što ti brade i brko. Daće Bog, sve će, to je brade. Dobro izići. Pojde. Ajde, lako je tebi da pričaš, ti ne završiš od njega. A? A šta će ja da radi? Ja, šta će radi? Ja, ajde, ti sad pametniji od mene, reci mi šta da radi. Ja, ne znam ja ništa, ne znam ja sad, gospodine, kako se zovem. Ja, mati moja, ti mi. Šta ćemo sada, brate Arkadije? Kako bi bilo, gospodine, onako, kad biste vi kazali da sam ja Baljagi zadocnio zbog bolesti, ja je onako sa njegovom ekscelencijom, nemam ništa, ne zavisim ja od njega nikoliko vetara do paklije, pa, da me vi niste zatekli ovde, pa se sami popeli gore i sami zvolili najutrenji, vajrom ti šus. Vrlo dobro, tako ćemo i kazati. I pop Spira se lepo izvukli iz škripca. Poverovo mu vladika, i šta više pohvalio ga za smernost i revnost u službi oltaru i zvonari. A kao vidljiv dokaz tog njegovog zadovoljstva i blagonaklonosti beše onaj crveni pojas na koji toliko vikaše pop Ćirinica. Zbog pesme, ni zbog čeg drugog, da bome. Pa sad, ako sam ja zaslužila crven pojas, to je onda i gospodin Spira. No, iako je gospođa Popadija tako govorila, zato ne treba niko da misli da su oni, ne daj Bože, mrzeli. Ne, živeli su oni sasvim lepo, kao što naposletku i dolikuje popovskim kućama, koje treba da služe za primer ostalom stadu i parohijama. Kad bi se šta mesilo u jednoj kući, to bi se slalo i u drugu, s primedbom da nije baš sve ispalo kao što željeno i molbom da se najiskrenije i bespristrasno oceni kakav je milih prot, štrudla, torta, kuglov ili tome podobno testo. Jaj, znam da će pući odjeda gospoja Sida samo kad bude videla kako je dobar moj kvasac. A ti sem. Gledaj kako je ova štrudla narasla. Pa mekana ko duša. Gledaj samo kako odskočila. Ko federi u kanabetu. Jedna lepota. Bože, Bože, čisto bi sama odnela, samo da je vidim kako će lice napraviti kad je vidi. Oh, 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 što je dobra. A njena štrudla od prošle nedelje e, bila je spljoštena ko slepačka pogača. Ko da je sprem mesečine pečena. Koliko će odskakati od zemlje, od one njene pakosti, samo kad je vidi. Ha! Veštija ona jedna debela. Hvala, slatka. Tako, baš ću vas nešto priupitati, pa ma se vi odmah ljutili na mene. Kako bi bilo da dođem na jedno pola dana pa da vi mene lepo naučite kako vi to pravite one vaše čuvene butar krofne? Đavo bi sam znao, mene nikako da pođu za rukom, a šta sve nisam radila, pa ne valja. Taman te, pa nije to baš tako. Da ne šalim se, verujte, koliko sam se samo puta sita naplakala zbog njim, verujte, što mi moj suprug zamera, što ne umem tako lepo kao vi. I da znate, slatka moja, da sam ukazala, pa ma se vi sada oma naljutili ovde na mene. A ti što si rekao mu ja uzeo mene? Što nisi uzeo gospoja Sidu kad ti je tako za srce prirasla? Eto, ona je lepša od mene. Aj, deblja! Valjda puter krofne, teli ste reći. Žuže, nosi to! To da, buter krofne, đavo ušao u nji. I ju! Samo tako ću vam kazati. Ako i vi mene naučite kako se pravi onaj melšpajs što se zove saće od zolje od kvasca. Jer ste vi u tome, moram priznati, pravi majstor.
Zato treba imati dobrog učitelja. A ja sam ga, Boga mi, imala. Moja pokojna mama. Bog da je dušu prosti. Ta nije bilo toga testa, niti melšpaj, zašto ga ona nije znala zgotoviti. Kad ona napravi ono saće od zolje sa kvascom, ta mogla je i samog cara poslužiti. Pa kako je mene moja mati naučila, tako ja sad učim i moju Melaniju. Verujem, slatka, moja Juca tako isto. Zna vam ta svašta. Samo je Dare da vidi kako se nešto gotovi. Odmah ona rano moja trči kući pa proba. Ima jednu knjigu, punu ispisanu, lepe korice i piše na njoj poesije. Što je kupio za spomen na prezent gospodin Šandor Jurat iz Kikinde. Nema ništa rukovano, sve prazni listovi. A ona, slatko dete moje, sela pa zapisala sve sosove, čušpajze i melšpajze kako se pravidu. Sve izlenjirala i ispisala. Piše, slatko dete moje, ko kancelarist kakav. Isti njen otac, slatka. Ko je uzme, taj će bar znati da ima jednu dobru viršaferku. Rano moja znam. Ja je, verujte, nikad ne delim od moje Melanije. I uvek joj kažem da se samo sa njom druži i na nju ugleda. A kako su živele popadije, tako su lepo živeli popovi među sobom. Malo ko je veće da ne dođe pop Spira, pop Ćiri ili ovaj onom. Nekako im i jednim i drugim izgledalo kao da im je propo čitav dan ako se bar uveče malo ne vide i ne obiđu. I tako leti, i tako zimi, tako i baš ovog petka kad i počinje naša priča. Dobro večer! O, kakva sreća, kakva sreća! Ništa drugo nego je došla da vidi šta večeramo. Eba, dobro večer! Slatka moja, Boško, da sam poručila, da baš dobro! A mi čekali da se vi krenete kod nas. Pa kad vas nema kod nas, eto nas kod vas. Da, da, a bilo vam pravo, ne bilo. Iju, gospodine Spiro, to šta vam sad to pada na pamet? Eto, ja se baš malo čas razgovaram sa mojim popom i kažem, ala da nas hoće nešto sreće poslužiti, pa da nam dođete malko u goste. Čisto mi je pusta i prazna kuća bez vas. E, pa izvolite. Izvolite. Izvolite, sedite, raskomotite se, kao kod kuće. Juco, Dušo i Melani, ajte u sobu. Znam da imate šta da razgovarate. Ano, opet se dere matori magarac. A koliko to izvi? Tako bi to još brojio. Udara taj kako mu je volja. A što ga ne date da se popravi? Izgleda dobar sat. Mogu bi on još da posluži. Taman te ga dođevala. Šta sve nismo probali i koga sve nije popravljao i nameštao, pa ništa. Ne popravim je. Dođe mi tako ponekad da ga ščepam i tresnem na sokak kroz prozor. Jel to onaj što ste ga još uz Aufstaffirung doneli? Jeste, slatka. E, onda će znati još dobar bio. Danas ni onaj ni daj Bože. Pa sad ostari. Sad se prozio i poludio. Pa lupa sve ko ješta. Ta lupa ko da celo selo gori. A nekad se usići, pa neće da izbija po nekoliko dana. Začuti kao da se sa svima u kući posvađa. E, neće tad da proslovi, pa da mu pored sviju ti tereta obesiš i moju popadi u persu. Iju, Čiro, Čiro! Aj ti, spasi Bog. Znaš ko se mi. Iju, svakta ti! Šrajber, poznala sam ga po glasu. Reci meni, moja lutko bela, reci meni, moja lutko bela, koliko si imala švalera, koliko si imala švalera, jedan, dva. Tri po sedam, 21, tri po sedam, 21,
toliko sam. I još osam, eto toliko sam. Ako ga ukevaju paorski momci, neće lako proći. Te znaš da su ga jednom tako izdevetali? Ja videla rođenim očima kako je Đavoski perjao s okakom. Pa kako ne bi znao? Spevali ga i u pesmu, znaš? A Šaca Brica dao tu pesmu posle da se publikuje u velikom bečkereškom kalendaru. Ja čitala. A je li ono? Sad pulgeri postali švaleri? A je? Kako ti to znaš? Ha? Znao. Ale smedu noćom da idedu, ale smedu noćom da idedu. Od vaša kapaurskih momaka, od vaša kapaurskih momaka. Bile vuku pa bulgere tuku, bile vuku pa onda. Pošla cura na sokak, dragi joj pored nje, pa joj veli čuj mene, čuj me curo, čuj me ti, šta na tvome srcu spi, da li je tuga, da li je jad, da li je kakav momak mlad. Što taj gospodin Šaca lepo peva. Uncut je on dok je berberin. Na selo se polako počela spuštati blaga letnja noć. Niko više živ ne ide s okakom. Izumire polako i bahat ljudi, i topot konja i tandr kola. Jedna po jedna klupa pod bagrenjem ostaje prazna. Rusija ti je najveće carstvo. Oni sa svima ratujedu i sve tuku u ratu. Kad je leto, moće oni nešto i da otrpu pa čutu, ali tuve, sve tuve i čekaju zimu, jer su, kažu, leti malko mlitavi. Ajde, kato, ajde, zlato, ajde, sa mnom se lenati. I kad zasvira se verac, pa kad zakupi mećava, a njima onda dođe ona njina prava snaga. I onda on je njim car. Uzme pa se prekrsti sa tri prsta. Ko mi? Da. A da uzme pa samo itne kapu od sebe i kaže onim drugim carevima od druge vere. Znaš da je on srpske vere. Ko hoće da se tuče, molim, evo tu sam, nek izađem. Voli, voli, tako čutu. Ćutu, ko miševi? Razgovaralo se tu o raznim i mnogim stvarima. O gladnim godinama, kad se šapurika jela i mlela, pa od šapurikinog brašna česnice i vasilice pravila. Razgovaralo se o koleri, o velikim ratovima. A meni se noćas prisnio moj pokojni Lala, laka mu zemlja bila. Došao tako pa stao pred mene naš, a ni nalik na onog živog Lalu. A kere, laju, laju, iz celog komšiluka lepo se pomamile, hoće da ga rastrga. A ti ga braniš? Što da, ja i oterala nekim žaračem tamo. Šta li će to biti? Čekaj samo da ti sve ispričam. Tako stao tako pred mene pa me gledi, tako samo žalostivno maše glavom. A ja, jel ko odmah ne mogu da ga poznam, a on mi kaže, e moja soko, ne pitaj me ništa, ja sam ti došla iz daleka, iz tuđa sveta, di peti ne poju, di zvona ne zvone, i di se odžaci ne puše, kakva mu zemlja bila. A ja ga pitam, pa jel... U selu nije bilo, bog zna kakvi novosti već odavno. Život teče onako monotono i dremljivo, ko život kakve bake u zapečku. Jedina stvar koja je za sada zanimala selo bila je ta da za koji dan dolazi novi učitelj na mesto starog. Samo sam došao, kaže, tebe da vidim.
i da ti kažem, Soko, da dobro utuviš ovo u tu tvoju glavu. Traži sebi druga. Oslonac traži kući. Da se ne patiš na tim vašem svetu. E, onda njega pitam, pa dobro, rode moj, jel, a ko će tebe negovati, i šašulji, ti češkati po tabanima ako se ja, ne daj Bože, i po treći put udam. A on tebi? Pa on meni kaže, e moja Soko, pa meni žena ne treba. Pa ja tamo i ne znam jel sam muško ili nisam. Udaj se ti, samo kaže, pa možda meni više nećeš ni treba. Ju, sačuvaj me Bože i sakloni. Jel pa za koga misliš? E pa sad, možda će neko iznenada i banuti. S nestrpljenjem su ga očekivali i stari i mlađi. Mnogi očevi, a naročito mame, već su pravile neke kombinacije. Ali mame su to đavolski krile jedno od druge, pokazujući se sve krajnje ravnodušne. Čudno. Što sam vam ja noća snevala. Još ni sad ne mogu da dođem sebi od čuda. Ajde, snevo moj popa, pa da mi nije čudo. A šta ste to snevali, ako vas smem upitati? Celu celca tu noć sam snevala kako si keglam. Pa sve sa nekim slugama i sa nekim sluškinjama. Otkud ja da se keglam? Keglate? Da, pogledam ujutru sanovnik, a ono i za sluge i za keglanje stoji jedno isto. Veli, posjetit ćete neko iz daleka i imat ćete gostiju. I sad ja, Bože moj, stalno mislim koli će nam to doći. I kome je stalo do gostiju sad u ovo doba, kad su toliki poslovi? Doći će ti sutra, Griša Sermijaš, da ti procunja po podrum. Eto ti gostiju. Ajde, diče se. Evo i sad nas opominje, da krećemo. Ajde, deco, dosta je bilo. Ostavte što god i za sutra. Laku noć, sutra. Laku noć, Melanija. I nemoj ružno da sanjaš. Iju, a šta vam je naspelo na jedan put? Pa došlo mi ono na pamet. I čisto vas predstavljam i gledam, da kako tako debela bacate kegle. Ženo. O Bogu, Perso, pa koji ti je djavo? Dejte spomenu snevanje. Pa kako snevanje, ti to ludo. Ajde, laku noć. Laku noć. Beštija debela, šta je to smislila? Razmišlja Popadija Persa. A da snovima treba verovati i sanovnike kupovati i čitati, iako učeni ljudi snovima ne veruju i viču na sanovnike, uverit ćete se, jer se sve dogodilo tačno onako kako je Popadija Sida snevala i sanovnik joj prorekao. Lepog dana, a baš je bila subota posle podne, stigao je u selo toliko iščekivani
novi učitelj. Mladi, tek svršeni bogoslov, došao u selo da zameni starog učitelja gospodina Trijuna, koji je već odavno bio za penziju, iščekivo. A Boga mi je i zaslužio. Jer bo kogod je u našem selu naučio da čita i da piše, pa od njega je naučio. Koliko ja pamtim, bit će da je bio kod nas jedno 40 godina. Eno, Mile Kišbirova, Nove, Bistoša, pa i danas kje se ponosi do Ifalu, jel što su bili njegovi djaci. Jer se na platnom spisku u opštini sami bez ičije pomoći potpišu. Slova u imenu i prezimenu istine izgledaju ko ono red deca kad se to cilja po ledu, pa lete jedno za drugim i pade na leđa, a noge im poletele u vis. Ali niko se još nije odrekao svog potpisa. Kakva su da su, moja su. I kaži ti meni, ko je u našim selu pre dolaska gospodina Trijuna znao čitati i pisati? Malo bome, malo. Pričaju, bio neki Aća, zdravo učen čovjek. Da. A umro je Bog da mu dušu prosti, i to više od pića nego od nauke. A mi ga paori zvali Aća Šrajder. Kasni pisar, jedna drevna pijanica. A naplaćivo je, naplaćivo je. Za pismo što napiše, dva seksera i to što popije dok pismo napiše. Kome zatreba, taj se samo potrudi. Pronađe ga, dovede kući, pa partiju i bokal pred njega, a već mastilo i pero to je furt nosio sa sobom. Eto, tako se nekad, još dok je car bio kaplan, pisalo i natezalo s učenim ljudima, jer samo je jedan Ača bio u selu. Nekad ni muškarci nisu znali da pišu pisma sinovima, a sad devojke pišu pisma. I te kako pišu, još da znate kome. Baš onomadne tata jednu u kebo kako piše pismo u špajzu. Čujem ja gde nešto ciči u špajzu, pa pođem da vidim da se nije nekakav pacov uvati u gvoždje. Kad tako ciči ja. Kad ono moja slatka kći piše nekome pismo. Ali nije da piše, nego baš piše. Veze po onom pismu, sve nekakve stihove sa nekih onih medenih kolača. A ja sam se zauzela i smirila ga, spominjući mu staro vreme i neke dere. Da. A on, bećar jedan, setio se, pa zadovoljan suče brk, pa mi kaže: a jesam bio momak, aj šta veliš, ta nije me u tri varmeđe bilo. Kad sam ja vidio šta je ona napisala, ja zgrabim one vile sreće da su bile drvene, pa za njo. A ona, bež tamo u komšiju. Tu sam se zamukla u komšijsku slamu, pa dok nisu krave došli kući, nisam smela ni nosa pomoliti odande. No, kako stvar na ovom Božijem svetu ima svoje dve strane, dobru i rđavu, to pored ovih tugaljivih strana pismenosti, svet je uvideo da se treba izobražavati. I kad su voleli i poštovali starog učitelja Trijuna, koji je nosio do članaka dugačak pepeljast kaput i oko vrata obmotavao 2-3 puta šarenu cicanu maramu i kašlju i jeo žuta šećera, kako ne bi jedva dočekali novog učitelja, za koga oni koji su ga vidjeli kažu da je mlad i lep i da mu odelo stoji ko katani mundir i da ima lepe brčići i da lepo peva. Još kad se zna da u selu već nekoliko godina nije bilo velike promjene i da su najkrupnije, najznačajnije stvari kad neko nekom razbije glavu u kolu ili kad nekom ukradu konje pa nabede bačvane da su prešli Tisu i to učinili. Na posljedku došao i taj dan. Baš je zvonilo na večernje, kad velikim sokakom prođuše jedna kola i u njima jedan mlad čovjek. Joj, koliki je šernji! Da, kišobran, ta nešto je manji od vašarskog ringišpila.
Stadoše pred velikom birtijom, gde samo gospoda žitarski trgovci i poneki kaputaš svraćaju. Ovima kanda nije bilo mesto u sobi. Mora da su mnogo štrapacirali i putovali. I mnogo gazda dosad promenuli, a? Šta li je ono upakovano? To je krevet. A čo bi bolo drugo? Jeste, krevet. I to onaj politiran koji obično stoji u gostinskoj sobi. Iju, kako mu je olinjala jaka od krzna na kaputu. A postava sva rasparana. Šta li mu je ono na fronsle ponjava ili marama? Umiven, očešljan i iščetkan, novi učitelj se žurno uputio ka crkvi na večernje koje je po njegovom računu još moralo trajati. Ušavši u crkvu, klimno je glavom redom svima za stolovima, a nije bilo baš mnogo par staraca i baba koje su naje otprtili u crkvu samo da bi bar jedno poslepodne danule malo dušom, pa se uputio ka pevnici i to ka onoj pevnici koju je držao Arkadije crkvenjak. Novi učitelj mu se predstavio i zamolio ga da ga odmeni malo što je ovaj rado prihvatio i odmah stavio knjigu pred njega. Dođe red da novog učitelja da prihvati. Kad on zapeva i pusti glas, svi se okreruše ka pevnici da vide ko to peva. Stari Leksa Leceder priđe bliže da bolje vidi i čuje tog slatkoglasnoga. Sušti heruvimski glas, izrazio se kad izašao iz crkve. Pa i sam pop spira u oltaru, jer tog dana je njegov red bio, začudi se kad začu nov glas, pa proviri kroz vrata do oltara da vidi ko je to. Tako se novi učitelj predstavio svojim novim sugrađanima. Kad je večernja svršena, našao se novi učitelj u porti crkvenoj sa pop Spirom i predstavio se. Petar Petrović. Svršeni klirik, izabrani i potvrđeni učitelj za ovo mesto. Milo mi je, parok Spiridon ovdašnji. Mogu misliti da mi je bilo teško rastati se i doći ovamo. Ovo nisu Karlovci. Ovo je selo, mladi gospodine, selo. Svugde je dobro, svugde je dobro. Znate kako tamo stoji? Pastir ne sme na sebe misliti nego kud ovce, to jest povereno mu stado, tudi on. A ja sam u neku ruku pastir. Baš tako kao što kažete, da. A poslije ako Bog da, i pastir, paroh, bogojažljivim ovcama. Postepeno. Jer ja se nadam, vi ćete se vremenom i zapopiti. Pa naravno. To je ideal i moj i mojih roditelja bio. Samo to zavisi od slučaja, od sreće. Ja, bit ću vam u početku teško. Naravno ako ste samac. Oženjen još koje kako, jel? A samac vrlo teško. Ne, još nisam oženjen. Niste? Vidim, molim. Čudi se tobož pop Spira, dobro je znao da je učitelj neoženjen. Još nisam sebi izabrao saputnicu života. Pa to ste vi znači sami došli? Sam samcit. Pa vi ste to osili u birti? Pa naravno. Pa kako naravno, taman posla. Zašto za Boga? Pa kako zašto, ne šikuje se vama to pored nas toliki. Ali to je samo za dan, dva, oj, odmah se selim u školu, a dotle ću se strpeti. Ma kvartir još i razumem, ali da se hranite kod tog Švabe, ne, to mi ne možemo dopustiti. To kod mene nije običaj. Vi ti njega. Nego, mante, to, kako bi bilo da prošetamo kroz selo pa do škole? Ah, zahvaljujem, kakva pažnja, zahvaljujem. Pa izvolite da se krenemo. Ježo, dete moje, je li to on? On. Ma to je novo učitelj. Pa ja kazala da ja vidjela njega kada ušla u veliko birti, jako trbuško švabu. Ššš,
Sigurno je bio na večernju i otkud to sad baš da se strefi da danas bude pop Spirina čreda, a ne mog Kirila. I... Ju! Vidi, vidi! Vidi će Medved najbolju krušku da izjede. Izvolite. Izvolite. Da ne bojite se. Neće vam on ništa. Nije on nikog uvijek. Samo se tako važni igra. A, mogu vam se potušti na njega. Znate, neće više da laje ni na žužine kurmakere. A mogu vam reći, nije ih malo. Ajde, izvolite. Ljuca, Fjodor, imamo gosta. Klanjam se, gospodice. Petar Petrović. Učitelj ovdašnji, to jest skoro došavši, novopostavljeni. Vaš gospodin otac imao je dobrotu da me dovede i svrati amo. I sad je njegova, ako smem reći, krivica što sam vas uznemirio u viršaftu, to jest gazdinstvo. Ni najmanje. Ako ko onda mi treba da se izvinimo što u ovakvom neredu dočekujemo gost? O, naprotiv, gospodice, naprotiv. Vas da sam žudeo da se naslađavam jednom takvom slikom. Šta je živine? Pipi, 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 pipi. Pravi Noev komče. Pipi, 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 ja, šta vi mislite, koliko je trebalo njih da se rodi, venča, razvenča i umre ovdje u selu, pa da ovako domaćinstvo se stekne. E, gdje je mati? E, ne, kod krave. Idi je sinku pozovi, ona i ne zna da imamo gosta. Da vidite vi šta je to, vidite vi šta je to se, ko gleda, ko gleda. Mamo! Imamo gosta. Ko? Novi učitelj. A lepo sam ja vidjela da se keglam. Čedo moje, ljubit majka. Ljubite majka, hajde idi brzo, spremi gost poslušenje. Hajde, Žuža, izlazi i ti, hajde. Sido, naš novi učitelj. Petar Petrović. Milo mi je, a mi baš juče o tome razgovaramo, ja i moj supru, kada ćete doći. Možda se predomislio, razgovaramo se. Valjda je pao na teme da dođe ovdje pa da se zakopa u ovo naše kaljavo selo. Mlad, učen čovjek. I onda dođe sad ovdje među nas pa da se popaori. Pa eto, zar bi i mi živjeli ovdje da ne moramo? O, milostiva, vi slabo šacujete selo i njegove krasote kad tako govorite. Pa i na selu se da sasvim lepo živjeti, verujte. Drugo je selo, a drugo je varoš. Sve je ovdje drugčije. Eto, devojke, da uzmimo na primjer. Ovdje su stidljive, neokretne, ne možeš im klještima reći iščupati. A već od Unterhaltunga ni spomena. A nije da su proste ili zavezane i da ne znaju, nego tako. A u varoši fine, pa štelung, pa persona, pa klavir s nemeckim arijama. E, to se svakom mladom čoveku mnogo više dopada. Zar nije tako ko što kaže? Ali sjede, nemoj da dosađuješ, gospodine. Naprotiv, naprotiv. Kako ko, ali meni su uvijek više svidjela jedna dobra, prosta, uređena kućica gdje skromna i vredna domaćica ume da vodi gazdinstvo, da prethodi primjerom svojoj ćerci, da ova vremenom postane dobra kućanica i vredna domaćica, da pomaže materi u kujini i tome podobno. Da šta govorite? Ko bi to i pomislio da vam se dopada? Ne, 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 verujte, milostiva, to je moj ideal od uvijek bio. Jedna mala kućica i baštica, prosta kujna, skromna, prosta, ali ukusna jela. Pileća čorba, paprikaš s noklicama, srpska gužvara, pa više ne tražim da jedna domaćica zna svome mužu zgotoviti. Šta je pataka i živine? U veku svom toliko nisam vidio. Sve je to porod i porodica ovog bećara i turčina. Što je taj bio profesijac? Ušušio se ljubavne čežnje ko kakav provansalski trubadur. Očima nisam mogao da ga vidim. Počelo se evo da se ismeva. I tako za nekog izvikanog čovjeka da kažu
Lola, ko popin patak. E, zato sam naredio da ga ono zakolju. A mene bilo žao. Kud bi bio Viršalt bez patka, pa sam odlagala njegovu smrt jednako. Učinila sam sve sa svoje strane da spasem život ovom mom vrednom i poleznom štićeniku. Napravila sam u vite u onu kecelju od kože. Oparala sam to sa jedne staro drevne kožne fotelje u kojoj još moja pokojna baba Bog dušu da je prosti odmarala svoje kosti. Pa sam pripasala patku tu kecelju i sad se pristojno vlada. A u kući su svi zadovoljni. Aman te ga, izgleda mi s tom kjeceljom ko kakav pinterski kaf. Milo, gospoje, sidi, Milo, sva se rastopila od miline. I čim ga je vidjela, dopojao se, a posebno je Milo bilo što je i nju i čerku go zateka u poslu. Znala je ona da je ovo učen čovjek, pa će znati ono što kažu, pogledaj majku, šacu i čerku. A dopojao se čim ga je spazilo onako učtivi, smeren, isti ko njen popa prije toliko godina kad je završio bogosloviju Karlovačku i bio u nju zaljubljen pa je pevao oj Venero, prelepa boginjo, nad smertnima surova knjaginjo. Znači šlag obez koju ni preko, šic! Mile te odnele, juh, prezobrazni, šit! Ništa to njega ne tagira. On je sam zažmirio očima, razglavio vilice, pa zeva ko kakvi blasirani aristokrata koga se to baš ništa ne tiče. Lopov onaj jedan brezobrazan što mi jede veka, a od rane mladosti njegove vaspitavala sam ga ciglu u tom pravcu, da bude tako reći stup kuće, a vidi ti u što se on izmetnuo, to pravi skup sviju poroka. S godinama razvile se u njemu nekake opasne i pogubne duševne osobine. Maman! Da šta, ne od sviju poroka dva najgori, porok lesovanja i krađe. A što istina, istina je. Krade taj šta stigne i po kući i u komšiluku. I ako je verovati tužbama komšija, nasrće i na živinu, davi komšijske piliće, vreba golubove i konabi mlade golubčiće ko kakav stari penzioner. I sav komšiluk je protiv njega i sprema se da ga ubije i začudo je pored sviti pretnje opasnosti živosto. Mada se jedna komšinica zarekla pred kandilom u kom je goreo najfiniji baraban zetin, tako ne bila ona živa i ne zvala se gospođa Notaroševica ako od njegovog krzna ne napravi sebi muf za zimu. E to bi baš voljela da dočekam, toliko da živim. Maman, juh, šta se jedite badava? Juh. To nije valjda zbog mačka. I nije. To nije valjda zbog oni preko. Nemoj mi još sad i ti pristajati na ed. Ej, ne znaš ti današnje mladoženje. A onaj ga paor već upeco. Toma čim sam čula za onaj njen san, znala sam i pomislila da je to neka njihova uncutarija. Kobojagi, snevala gospoja da se kegla. Ta oma čim je vidim, znam je i šta misli. Ta gledam je ko kroz staklo. Ej, Erža, snago moja. Erža! Neštino jedna! Ta drži ovamo ko te zovem! I to djoknu. Slušaj dobro i ponavljaj za mnom. Igen, personini. Nisam ja za tebe nikakva neni, nego milostiva gospoje. Otvori dobro uši i slušaj šta govorim. E, kušajte malo od ove rakije. To vam je prava, čezvičajna, sremačka šljivica. Kako ono kaže pater Inocenc kad iskap, jel sido? Ein Wahrer? Nektar. Diese Slingovic. Hajde, izvolite popiti. Zahvaljujem lepo. Ali jednu čašicu samo. Zahvaljujem. Slušajte, to je meni poslo i sluške gore da moj prijatelj. Da samo jednu. Ni kapi, ni kapljice, nikad ne pijem. Da zar je baš nikad niste ni okusili? To nije da nisam, jesam. Ali koliko se sećam, kao utup posle šljiva.
Dakle, žljivama za ljubav hoćete, a nama za ljubav nećete. Kaži, ali meni za ljubav, gospodine, zar nećete? Ali meni za ljubav, gospodine, zar nećete? Vama ne mogu odbiti, ali verujte, i to činim preko principa. Zar to licnu čašicu, pa i nju samo do pola? Verujte, ne mogu više. Odmah osjećam kako štetno utiče na organizam i konstrukciju tela. E pa, klanjam se i molim da me izvinete što sam vas od posla zadržao. Pa ako baš hitate, nećemo vas zadržavati. A sutra? Jel, Spiro, jes ti pozvao za sutra gospodina na ručak? Što da se potuca koje gde? U našu nedelju pa da jede leb s kimom i druga švapska jela. Pa da bome da jesam. I gospodin je bio tako dobar pa mi nije odbio. O, molim. Vi ste isuviše gostoljubivi. A sutra je baš Juca Reduša. Ja sam zapamtila sve što gospodin gostovala, pa ću je već narediti. Ona vam ne mari baš puno da čita i da piše, ali da skuva, u tom se ne boji ni jedne svoje vršnjakinje nadaleko. Iju, šta se desilo? Pozdravila vas je moje gospoja Persu i moli vas. Jedan nam pacov napravila velika šteta u špajz. Izgrizilo gospona popina čizma i pojelo sve do štrumfla. Ostalo samo štrumflo i štiklo. Pa sad muž zato jeste poslalo mene ovamo da moli vas lijepo. Vi ufatiti i date mene samo za jedan noć vašeg notaruža. Kako? Tako zove mačak od ova kuća. Taman te molim vas, to mi onako između sebe šalimo se. Nećete vi našeg opštinskog notaraša, a odmah ćete ga prepoznati. On ne šilje brkove, nego ih raščešljava, pa izgleda ko kakav pravi mačak. A naš se mačak opet šeta po krovu isto onako majestetično i gospodstveno ko gospodin notaraš kad ide šorom po zvaničnoj dužnosti. Iger. A ja mislio na selu svaka kuća ima po jednog svog mačka. Ima, nego naše mačko najdjom fino, joj. Ono jede samo mlijeko i slanina. Da, to vam je jedna užasna lenjština i čumavalica. Nema domaćeg vospitanija. Da, a po njemu se mogu slobodno miševi i pacovi šečkati i trčkarati. On samo sebe sklanja, a ovaj naš sušta suprotnost. Taj kad se kapricira da uhvati miša ili pacova, u stanju je da zaboravi i na jelo i na piće. Julo, čedo, idi donesi ga. A je li Erža, dete moje, a kakav je u licu? Ili onako suv ili puni? Suv, a onako bledo u lice. A to je on... Ojam pravo gospodsko farbo. Atko šanji kao no apotekarsko kalfa, no. Kakav kalfa, porušo jedna? Ne zove se on kalfa, nego gospodin asistent. Tebi puna glava kalfi. Samo ti je do anđarenja, nesreća moja. Ali mama... Fin, bled, mladić. Ta zar je to prilika za onu njenu cveklu? On bled, a ona sa onim njenim rumenim paorskim obrazima. Pa još onda ono njeno paorsko ime i Juca. Ako hoćete vidjeti, oni tamo stojidu na kapija. Ju! Šta si uprtila tog mačka? Da nosi ga da ga moje oči ne vididu. Otrovala bi se lijepo. Ijo, babuškaju. Vidi, kako su ga samo zgrabili. Baš krasan, fajn mladić.
kakva bi to prilika bila za moju ju. Kisti and gnedige, jeste čuli? Došao mladi herr Lehrer. Jeste, rekla mi baš naša žuža. Laku noć, frau Gabriela, oprostite, zakasnila sam za večer. Jesus Marija! Samo bi još ona trebala da nas vidi, ta matora Torokuše. Kisti hand gnedige. I otkud se uvek tako stvori vile odnele? Ta večeras će već celo selo znati za našu nesreću. Mama, vi uvek preterujete. E, čeri, zelena si ti još, zato tako i govoriš. Nego, Erža, gde si sad to opet? Tu. Kaži, šta si još čula i videla? Pa ono najvažnije, da on sutra bude kod ručak na milost. Jesi ti, Erža, dete moje, sigurno da si dobro čula, ha? Ide, on je kazalo i to što vole jesti. Pa mora da kaže siroma kad vidi sam da je zapao meć paore. Pitalo ga milostiva gospoja da li vole pokenes. Prostakuša ona jedna, ti ona zna šta je pokenes. A on kazalo, vole gužvara. Pa mora siroma. Taj misli u sebi ma šta, samo da ne ostane gladan. Bome piškote mu i neće servirati. Za Boga, maman, a što se vi toliko krenkujete? To nije to ništa strašno. Hvala Bogu, ima još nedelja, pa eto, može i kod nas dođe. Dete moje, nisi se ti još udavala, pa zato tako i govoriš. Ne znaš ti današnje mladoženje. Taman ga upecaš i da kažeš hvala Bogu, kad ono on isklizi ko čikov. Ej, ne znaš ti rano onu matoru beštiju. Da nije to ništa u njihovoj familiji. Ama nikako mi iz glave ne ide. Kakav mladić. I kako samo lepo govori. Ko iz knjige. Badava, naša bogoslovija može se pohvaliti kakva vaspitana mladež iz nje izlazi. Pa kako se samo učtivo izvinjava. Kaže, škodit će mi konstrukciji. Jedva je jednu čašicu popio. Siroma mladić, ni sam ne zna šta ga je snašlo. Jele, baš mi ga je žao. Pa bogoslavci ne piju, ti znaš. Pa sećaš kad sam se ja štivo? Jel si dopamtiš ti to, a? Šta ti je? Pa šta ti sebe s njim sravnjavaš? Tvoja konstrukcija i njegova. Ibi jaše! Ne, nije nego konstrukcija. Pa ti znaš, Sido, da su one mršave nilske krave, pojele debele. Ej, ne znam, ja bogoslov, nisam ja bio u bogosloviji, jel? Pije on zato što je suv, eto to ti ja kažem. E da bole, a ja ti kažem, da bi ti ko otac morao drugačije da misliš. Zar ne vidiš kakav bi to krasan par bio? Ma hajde. Ko? Kako ko? Ti ko da si se bunika najeo? Pa naša Jula i gospodin Pera, učitelj. On lep, visok, a ona lepa pa malo niža, a žena i treba da je niža. Sačuje Bože kad je muž mali. Ona se otegla, eto kako ružno izgleda. Arsa grk kad pođe sa ženom u šetnju. Ona visoka ko toranj, on mali snize ko pata. Peš kad se uzme ispod ruke, izgleda ona žena iz daleka kad gledaš. Ko da vuče ceker sa pijace. To ide na treći ko je što. Idi vidi šta je s večerom. Koliko to sati? Oko moje kuće i okani sam od deteta. I oćem. Ejte, momci, ajde meni jednu serenadu. Azimak se zrušio, čovek ženu zrušio. Zrušio je, aj sama dala, što s kom živom spava? Ej, joj, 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 jo
Lako noć. Lako noć. Lako noć. Lako noć. Lako noć. Zar tako rano? Ta razgovora je bilo i suviše. Valja sutra podraniti. Šteta, ovako faj noć. Valja nam zoru murit da nasečemo trske, da pokrijemo krov. Jer bo već sramota kakav je, izgleda čupav i odrpan ko Bojtarova kapa. Laku noć! Pa zar nećete sutra u crku da vidite novog mladog učitelja? To nek idu da ga šacuju one što ćeri zaudaju i madu. Ja. Laku noć! Ovo je kanda meni adresirano! Nemoj se jediti. Imamo dva popa, dve popadije i dve krasne popavske ćerke. Još sutra ćemo vidjeti koja će ga prva upecati. Frau Gabriela, vi u ovo doba sami posao kako, šta vam se to desilo? Zadržala sam se nekim poslom u selu. Aj, bila sam kod moje dobre prijateljice Popadije Side. I? Niste čuli najnoviju novost? Da kako da nisam? I videla sam ga svojim očima, eto tako kako vas sad gledim. Baš sam se zatekla pred velikom birtijom kad je stigao. Išla sam kod Palčike da je snahu porodim. Sin, kakva sreća! Vidim ja da vi ništa ne znate. A šta to slatka mislite? Da si sun meglih, vic večkmerke koja uvek sve zna, pa sad baš ništa ne zna. Da pričajte, slatka, tako sam najgirih. Dakle, znate da je mladi herlerer kako je došao, otiš u crkvu na večernje. Znam, to znam. A bila čreda pop Spirina. I? I pop Spira ga odmah dočepo za ruku pravo svojoj kući i tamo je ostao dok kere nisu noćom zalajale. Mogu da zamislim Popadi u Persu kako se sad jede. E, slatka moja, razume se, znate, onu staru ko pre devojci. Njemu i devojka, znači frajla Melanija osta na cedilu. I to nije sve? Šta ima još i gore? Ima. Sutra će im biti na ručku, a frajla Juca bit će reduša. Pa to znači gotovo, jao, žao mi je gospoja Perse, toliko se nadala. Pa prirodno, mati ko svaka mati. Kako se ne bi jedila kad je se onaka prilika izmakla ispred samog nosa. Da vidim ja gospoja Sidu. Da je na njeno mesto. Džipala bi od besa, odskakala bi ko feder modrocu u krevetu. Nemojte, slat, nemojte da mislite da sam ja na bilo čijoj strani. Ja sam prijateljica i jednoj i drugoj Popadiji, ne znam koju već me volim. Tako se ste... Rođene da ste. Da, ali kažem vam, a ja što vidim, to je viđeno i punktum. Kažem vam i prorokujem da će čez mladog herlerera doći do vašara između njih. Ne zvala se ja Gabriela. Laku noć, slat, neću vas više zadržavati. Sutra ću kod vas na ja... Jazi čokolom! Živo bilo rano! Jel? Lazo! Pa jesi ti vidio ovo, ha? Koje? Pa... A, to vidim, vidim pa joj, vidim. Ama Lazo, brate, jesi ti vidio bruku od ovog našeg ženskog sveta? To ostaje, jesi ti nji... Vidim, šta mogu? Šta da se ostavim, šta da se ostavim kog Andraka? Jer vidiš kako se prolepšo ovaj naš ženski svet. Moj Pajo, kako bi kazao, što mi stariji svet sve lepši. Moj Lazo, sad nas pita starost, gdje nam bila mladost? Ne. A lepa je nedelja svud na ovom Božijem svetu. Lepa je u gradu, ali tek mislim da nije nigde lepše nego na selu. Nekad tako svečana tišina još od jutra kazuje da je praznik. Ispred svake kuće počišćeno i poliveno, pa sve miriše na mokru prašinu. A sva deca očešljena i umivena i kosicim namazane zejtinom, pa i deca dobila neki svečani nedeljni izgled. Na nogama čizmice, na glavi novi čisti šeširići, iz koji još nisu pili vode na tisi, ni jeli duda, ni igrali s njima šorkape. A na šeširu cveće pa se rasvetalo pod ovim suncem i prekrilo i umotalo sam šešir. I deci nešto neobično, nekako su ograničeni. Ne mogu da se rvu, da se pentraju na drvo, da se jure i šoraju nogama po prašini, već moraju da stoje tako mirno i da gledaju čiji je prustluk lepši i ko ima
veći red srebrni dugmadi. Služba je bila i svršila se, jel? Došao svet na liturgiju pa sve šareni od lepote. I sve to došlo da se pomoli Bogu, da se porazgovara, da posedi pomalo u porti, da razgleda kako je koja obučena i ko će sve znati ovde nabrojati zašto sve svet ide u crkvu nedeljom preko godine. Ali ove nedelje svi su došli s jednim razlogom da vide i čuju toliko očekivanog novog učitelja. I sva očekivanja su ispunjena, novi učitelj kao gost pevao je heruviku, pa čak i preko očekivanja i pop Spira je govorio besedu. Otkud pop Spira da govori kad on to baš ne mari? Ja se pitam i čudom se čudim. Treba samo da vidite mog Kirila kakve muke ima kad treba da ga natera da i o većem prazniku drži prediku. Ta to su sve njegove uncutarije. Važnira se pred novim učiteljem. Izvinite što ste me čekali, ali zadržao sam se zbog crkvenih računa. Ništa, ništa, ponjajili mi to i čez tog slova vi ste bili malo uzbuđeni. Milo mi je, gospodine, što vam mogu čestitati na takvoj besedi. A, slušali ste dakle? A, vrlo pažljivo, vrlo, vrlo lepo. Ja to tako počešće, znate. Ako čovjek radi svoj posao, mora svojski da ga radi, da. Da, ako sam pastir, pastvi, treba da sam pastir ko što treba. Svakojako. Ja sam se, verujte, uvo pretvorio slušajući. Nemojte, pa vi me precenjujete. A ne. Kistijan, o, Kistijan, gnedige, kako se mi danas obate, tefi, hirš. A o, frajla Melani, da i ne govorimo takav štelung. A gde je vaša slatka frajla Jula? Ona je danas Reduša. Čekamo! Znači, imat ćete goste na ručku njih tvar. Da mante se, ženo, s tim suncobranom, oči da mi isterate. O, enšuldigen si bite. Jel te, frau Gabriela, jel vi to ne znate ili se pravite nevešti? A kako ne bi znala slatka da se u kući popadje side još od sinoć klalo i mesilo za današnji ručak na koji će doći mladi Herlerer? Pa kad znate, zašto je pitate onda? Pa hoću da vidim hoće li se sama izreći. Ja se slatka na ove seoske torokuše ne volem pouzdati. Tako je! Obe popadje vraćaju se zajedno i razgovaraju o svačem. Kako je dan lep, a kako je noćas izgledao da će biti kiše. Ni reči o novom učitelju. Gospoja Persa rešila se da ne spomene, a gospoja Sida ćutil sve koje šta priča. A rastadoše se ljubazno i ode svaka svoje kući. Beštija ona jedna, kapricirala se, pa baš ni jedne reči. Ta bar da se pošali da nas posle ručka pozove. Jok, jao, sva mi je morasta. Ej, da mi je da se u muvu pretvorim, pa da odletim tamo preko, samo da je vidim kako se uvija i prenemaže pred gostom. Spodoba sakramentska, debela. Izvolite paprikaša, ako vam se dopada. Izvadite još jedan red. A, hvala, zahvaljivam. Vrlo dobro, ko da ste mene pitali, štelujete se iza pokenes, vidite samo kako se rumeni. Izvanredno, čezvičajno. Eto je Jucina slava, ona je danas bila Reduša. A, gospođice, mora se priznati, u tim godinama pa tako majstorski zgotovite. Mogli biste gazgeberaj otvoriti. To jest, oni tamo su prema vama pravi šegrti. Ja, izvolite, batak, da vas voli punica, što se kaže. Ne marim ti ja za te, na kineze i po kineze, kako ih zovu. Nikad ne znam šta ćeš izvaditi. Hoćeš, recimo, tražiš belo meso, a kad otvoriš, a ono glava i sija. Svapski tradičluk, dragi materi, kad moram tako da se izrazim. Hoće od jednog pileta i da te ugosti, a i da ga malo košta. Živjeli. Nema ti ništa lepše od narodnog zgotovljenog jela. Pa još iz kujne vidiš šta mu je glava, a šta trtica da pustite. Žuža, dajte tanjire. Julo, čedo.
ti nosiš trudlu, kaži da si je ti mesila. Ispravi se, kako se to držiš? A, blagodarim, blagodarim, dosta je bilo, dosta. Da koštajte, koštajte. Ajte, ja ne volim ustručavanja. Dajte. Pa, mogu, ali onako s vodom, znate, ko stari filozofi grčki. Taman te i bestilo, kako su radili, kako su i prošli. Pa to je bio stari zavet. Ajte vi po nove, hrišćanski, čisto vir. Daj, nategnite vi ko kraljić Marko, daj, ajte. Živeli. Šta velite? Izredno, boga mi, izredno. A koliko ga još imate u podrumu? Koliko ga imam da imam? Danas ga nećemo ispiti, pa makar doveli u kompaniju i samo kraljevića Marka. Ja se do duše ne razumem mnogo u vina, ali vas uveravam da ovako štogođ nisam do sad pio. A, to vam verujem, verujem. Znate vi, kad sam ja bio vaše godine, ja sam mogao našte srca popiti toliko vina, koliko trojica takvi kao vi. Posle najmasnije karbinata. Ama Spiro, kako to još govoriš? Ko te ne poznaje, mislio bi da je sve to istina. E, nije nego nije. Pa kada grunemo ono, donesi vina krčmarice, rumeno kao tvoje. No, no, sad ćeš nam još propevati tu tvoje štiklove. E, što, ti se ne sviđa? Pevali su mi drugojačije. A marim ja za pesmu, mogli ste pevati šta ste hteli. A, pevali su mi ono. Sećaš li se onog sata kad si meni oko vrata, kad si meni oko vrata bele ruke savila? Da koji ti đavo? Ju, izvinite gospodine. Juco dušo, idi u kujnu pa spremi crnu kafu. Znam da varošani rado piju. Ja po 3 dana ne mogu da zaspim, samo jednu šoljicu kad popijem. Da izvolite, služite se. Izvolite, izvolite. Sad ću ja vama doneti iz podruma jedno vino koje čuvam 15 godina. Pa da vidim da ćete i vi zapevati. A to vino moj suprug je rešio da ostavimo kad uzudajemo našu Jucu. A već tu je, tek što nije, javljaju joj se dobre prilike. Znate? A, evo kafica. Kaži, izvolite gospodine. Izvolite gospodine. Ah. Gde je vama kafa, gospođice? Ja ne pijem kafu. Tata kaže da uzbunjuje krv i ne da spavati. Da, da. A pijete li barbelu kafu? Da. A punč? Ne. Čudno. Čudno. A gefrorenes? Molim? Pitam, da li pijete gefrorenes? Da. A ice cafe? Da. Čudno, zaista. Gledaj ti to njih, molit ću lijepo. Dobiju goste pa se i ne hvale. E, baš ste dobro učinili što ste došli. Bome mi nismo ni čekali limu, nego se krenuli sami. A ja baš mislila da pošaljem po vas da dođete. Iju. Iju. Izvolite, izvolite, dobro da ste tu. Sido, Juc, donesite čiste čaše. Ajde, ajde. Ajde, izvolite. Spiro. Kad me sad šlo, mi je strefio, živeću bar 15 godina duže od pokojne mame. A što? Kako što? E, teretu moj, onako fini mladić, hoćeš ispred nosa da ti ga otmu. Joj, da je neko,
Kroz prozor bacio čitavu ciglu i razbio mi sav porculan. Čini mi se, ne bi se tako skamenila kao kad sam čula umilni glas moje preslatke komšinice, gospoje Perside. Ajca, pazi šta radiš. Stani uz njega i ne miči. Jer ona njena šmizla, Melanija, bolje čuti. Verujte, ja sam očaran. Doći iz Karlovaca, iz onaki romantiš predela, u ovu ravnicu bez okoline. A, gospođice, ovako lepa okolina, kome da se ne dopadne? Sevaj tamo. Gospodine, ali to bi još vrlo rano bilo. To je uvek delo jednog trenutka. Gospođice, smem li vam ponuditi ruku? Jo, je li još kome ovako vrućina? A vi, slatka, što ste se toliko utegli? Evo kako ja. Vidite kako ja. Gledam vas ovako i mislim... Šta mislite? Pa to, da su one varoške frajlice sprem ovih sa sela, ko ono, bez mirisa, dućansko cveće sprem miomirisnog cveća iz bašte ili perivoja. A vi to lepo sravnjavate, samo kad bi to još bilo istina. Pa lako je sravnjavati kad je već tako. Pite, Julu, gospodina, kakvo smo to cveće jajti? Zašto ja da ga pitam? Pitaj ga ti. Ej, sreće moje. Hoćete li baš da kažem? Ju, slatki gospodine. Pardon, gospodine Pero. Ovako vas molimo i ja, Jula. Pa eto, vi ste ruža, duplovana ruža. A gospođica Jula je smerna ljubičica. Dobro te ne reče cvekla. Ah, vi muškarci. Što ste vi majstori u ismevanju, pa to nema nigdje. Melanija, dušo, evo da se malo rashladiš. Iju, vrućina je zbilja nesnosna. Jel te kako bi bilo da se svi ovako malko prošetamo, pa onda da svratimo kod nas na Jauzn, to jest ako i gospodin Pera pristane. Raspolažite sa mnom kako vam je volja. Gospođice? Aj, dobro je, aj, ne valja što nam je godina tako dobro ponela. Žita puni ambari, a kotarki očekuju kukuruz. Jeste vidjeli kako je nađiko? U laner na konju da prođe kroz njega, pa ne bi se vidio. Ja će pao da pobesni vrag, obavim. A, dobro sam ja zapamtio, kad god je bila ovako rodna godina, jeftina rana, uvek je bilo rata. Pa valjda i carevi pobesne kovi paori. Ta bit će što kaže do naši stari, krvoprolitija nekog. Biće, biće. Nun ist es Zeit. Mich scheut des Morgens Ahnung in das Grab. Lösche diese Lampe still und ohne Zauder. Ich geh zur Ruhe. Rette dich, wenn du nicht mein Mörder scheinen willst. Tu, Klarica, ispi ostatak otrova i umri. Nisam znao da ste tako strasna čitateljka. Taman te, molim vas. Kad uzme knjigu tavam, onda ne zna šta je dosta. Zavuče se tako iza nekog Kleiderstocka, pa se sva preda čitanju, a noćom Boga mi sve iz knjige govori, a ja plačem u krevetu i proklinjem te spisatelje grom ispalio što zaluđuju mladež. Koliko sam joj samo puta kazala, što se ne ugledaš na svoju stariju drugaricu Julu? Kaži mi, kad si nju videla da čita? Boga me čita i moja Jula. Iako je mlađa, do duše ne zavlači se po ormarima, ali čita. I to predamnom, pa sve naglas.
tih petara. Čedo! Čedo, maminu, slatko! Podavit ćemo se, gospodine Pero. Gospodine Pero! Gospodine Pero! Gospodine Pero! Jao, gospodine Pero, pomozite, molim se. Jao, pomozite, moje Melanije, ona je tako haglih, ko kakva barska princeza. Hoću. Ej, teretu moj. Kako je laka ko leptirova krila. Bože. Pero, kakvu kafu volite? Slatku ili gorku? O, gospodice Melanija, iz vaše ruke svaka je stvar preslatka. Vi furt šmajhlujete. Gospodin Pero, uzmite malo obrsta. Znam da vi to volite. Sve se plašim da su ga u bogoslovi hranili obrstom. Hvala. Hvala. Juh! Još kome ovako vrućina ko meni. Ajde, Melani, čedo moje. Ajde, sviraj onu tvoju omiljenu. Da ću klavir videti u selu, tome se zbilja nisam mogao nadati. Mislio sam da su od muzičkih instrumenata poznate samo drombulje, gajde, frule. Još umela nešto i da nam odsvira, a ne samo daš dronca. Toliko sam puta čula oca Kirila da se u ljutini zarekao da će ga svega sikirom iscepati ili prodati ga kakva me veraglašu. Pa on se to šalio samo, znate. Di bi on to? Ali kad vam kažem, tako je. Zato smo mi našoj Juli kupili gitar. Da, što rekao gospodin Spira, kupili smo Juli klavir na vašaru. Eno ga u šupi, pa neka svira u njega svake druge nedelje u duetu zajedno sa njenom mamom. I juš, šta vam je naspelo, gospodin Sido? Prokleti ovi mlađi, baš se čovek ne može ni za časak na njih osloniti. Iju, gospoja Sido, pa niste morali to baš sad vi da uradite. Draga gospoja Sido. Šta ću kad nisam napred znala šta me čeka? A ja, Bog me ne povedoh sad za vašu ljubav sa sobom jednog pedintera. Znam vas, već znam. Vi već morate tu ono vaše... Kako sam naučila od moje pokojne matere, tako i ja sad vospitavam moju kćer, Jucu. A drugo, navikla sam da mi je sve kod kuće čisto. Ju, čudo, gospoja Sido. Kad ste taka čismenka, Anka, da niste poneli sa sobom pored šnuftikle i kakvu opiraču.
A, šnuftiklama ste vi naučili da brišete čaše. Ako hoćete baš da znate, Juco, hajdmo odmah kući, vreme je, stižu krave. Neka vas to ništa ne zabrinjava, gospodine. Ne znate vi nju, ta dođe njoj tako ponekad. Samo vi izvolite ostati i zabavljajte se. Spira, ajde odmah kući! E, baš si potrefila. Juco, ded, ostani ti, a mama nek ide. Juco, napred! Al, brat! Pa šta vam je sad došlo? Šta je to tam? Da došle je one njene lutke ko obično, ta odavno nisu. Ta niste valjda deca. Tako spesido, mante se komendi. Da pustite, pustite nek se izduva. Eto nje sutra. A ja, neće moja noga više krokiti u ovu umacuranu kuću. A vi kad ste taka čismenka, gospoja Sido, dođite eto bar sutra da pomognete i eksplicirate mojoj Erži. Kako se to šnuftiklom brišu čaše? Zovi ti tvog pokojnog deku, beštio debela! Pa! Šta je to bilo, Perso? Naljutila se gospoja Sida samo zato što sam je dva put ponudila kompotom, a uvek je takva kad je vrućina i kad joj muve dosađuju. Bože, bože, pa zar zato? Taman te, žen. Mi ko ljudi treba da smo pametni. A mi smo zbog njih i carstvo izgubili. Adu. Ja, tiko. Kako vam se dopada Melanijin glas i sviranje? Izvanredno, izvanredno. Ta sad se i zapustila, znate, a što je prelepo svirala. A sad, hoće da svira samo kad nam neko dođe. Inače, nismo je mogli namoliti, a tako rado slušamo i ja i Nikolajević. Pa to bi onda trebalo počešće da imate gostiju. I gospodine Pero. Kada bi bili tako sretni na priliku pa da vas počešće viđamo u našoj kući. Pa, ja ću biti toliko slobodan. A sad izvinite me što sam vas toliko zadržao prvi put pa da toliko traje vizita. Prvi put, ali nemojte da bude i posljednji. Gospodine Pero, ja ću celu noć misliti na vas kako ste mi obećali knjigu. Dogod mi je ne donese. Eto, mislit ću samo na vas. Kad ne bih želeo što pre da vas vidim, ne bih zadugo doneo, samo da što duže mislite na mene. Eto, da ne bi zaboravili, evo vam ovaj cvetak. Neka vas on podsjeti na moju molbu, a vaše obećanje. Sećat će me. A zbilje, gospodin Petroviću, vi znate govor cveća? Govor cveća? Ne znam, gospođice. Šteta. A i te velike škole. Da, umilitike, dogmatike, pragmatike. Šta biste pročitali samo iz ovog jednog cvetka? A vi izvesno znate. Pa znam. Pa što me onda ne naučite? E, to hoću. Ali kad mi donesete buket, onda ću vam ga rastumačiti i poučiti vas. Samo zahtevam od vas da vas niko ne preslišava. Ama niko. A ni moja najbolja drugarica Ju. Ah, gospođica Juca. Ah, taj neverni muški rod. Ali uveravam vas. E, pa verovat ću, gospodine Pero, ali mi morate dati dokaza, prilike i vremena. Dakle, da vas ne uznemirujem više ove nedelje. Ne, ne, sutra vas čekamo. Ah, ljubim ruku, milostiva. Dakle, do sutra. Klanjam se, gospođice. Ej, teretu moj. Voljda sam panj rodila nego tebe. Od panja bi bal videla neke aste. Sela bi u starosti pa bi se odmarala. Od tebe baš nikakve. Mamo, hoću li pa odgrijati večeru?
Oh, i tebi je još do večera. Pa, znate kako se tata jedi kad nije večera na vreme? Pa što nisi govorila? Pa govorila sam. Mladić, učevan i vospitan, došao iz Karlovaca nesrećo. Pa ko veli ako se neću sa gospodin Popinom čerkom unterhaltovati, a da s kime ću? A ona gleda mi. Sela ko banatska mlada, pa samo jeste, nije. Pa kad me ko ješta pita? Ko ješta i odgovaraj. Ko ješta pita? Pa ko ješta sam se ja sa tvojim tatom razgovarala. Pa hvala Bogu, eto šta nam danas fali. Da se nismo ko ješta razgovarali, ne bi se ni uzeli. Valjda smo se o Dositejevim filozofijama razgovarali. Ko ješta pita? Vidi ti nje mustre samo jedne. Pa valjda te neće pitati koliko nam je krmača oprasila. Jest, ali on se furt prdači. Prdači? Tornjaj mi se sočuju potprdo svetska. Druga bi se da joj tako što goć pasiralo, sva uma curala od plača. A ona? Idi bez traga kad nisi ni zašto. Bolje da me nema. I bolje da se nisam ni rodila. I bolje. Šta je to sad? Opet neke ženske kriferke. Bože, Spiridona, i ti ništa nisi video. Šta jesam li video? Onu beštiju debelu. Koju beštiju? Pa tu tvoju slatku, gospoja Persu. Šta je tebi, ženo, pobog? Bože, i ti si već sve to zaboravio. Ajde, ti uvek na kraj srca mora da budeš. Sad ja na kraj srca. Pa jes vidio kako su saletele onog jadnog momka? Pa ne može daš mi u sadoreći da dođi. Pa šta to fali? Pa može se sutra, preksutra, sitan razgovarati. Ako je za razgovor. Pa dok od dva žena nikad nije izgubljena. No, i ti si mi neki krasan otac. To i kuće se ova naša meriti s onom njenom. Tako i na balu. Ono ima igranja, ima. Ali ono njeno, već... Kona i rodijadina ćerka što je upropastila, Bože me prosti, onako krasnog jednog sveca. Daj nemoj tu ko je što govoriti. Ti ko je što govoriš? Šta ja govorim? Pa ja ne govorim. Vidiš da je drima. Spavao bi. Ovo sve ko da se danas bunike najelo, tako govori. Pevaj napolje, šta si mi zadimio tu sa tom tvojom lekanjom? Da nisam još ni zapalio. Toni brže odonud nego odonud. Jeli, pa šta je to bilo, bogati pes? Šta je bilo? Ja sam je kriva što je se ćerka ne ume ni okrenuti. Kad je sovjetujem... Vospitavajte svoje dete, gospod Cido, to se danas traži. Bez nemeckog vospitanija nikud. A ona to oči da mi iskopa. Ha! Eto joj sad. Jer bo ja nikada gluposti ne govorim. Ja. Klavir, hekleraj, valcer i nemecki. To se danas traži. Ajde, ajde, vidit ću ja i tvoju pamet. Jao... Prestani s tom luletinom i ajde, izađi malo da proluftiramo sobu. Jeli, a šta će taj mladi gospodin pomisliti? Šta je pomislio, on je već i kazao. Ajde, izađi pred kuću. Ta terda nije bez komendije. Svaka dera sa pod vaša lera, svaka dera sa pod vaša lera. Barveće, momci! Barveće! A kud smo se mi to noćeski uputili, bećarini jedni, a? Ajde s nama. Evo, išao bi sam da nisam na dužnosti, evo, da se i ja prođavolim malko. Vako motor keša. Ja ne bi niš malo šta mi falilo, ubila me vaša motilja, pa mi nije ni do čega. Jes, znamo mi ona udovica iz Kabaničarskog šora, a ne to.
U lule jedne, pa sve oni znadu, molim ja tebe. Pa slušaj, ja bi rekao da me begeni salam. Jer kad god ja prođem kranje, ona uvek onda se seti da namešća maramu iz ulufe, znaš. Ponako uspija s ustima i kad ja prođem kao nakašlje se, pa kaže, kako je nićo bre žene. A ja njoj kažem, koji te bikana brez čoveka, ha? Pa rekao i muda kad baš hoće. Slušaj, faj neka žena, žustra baba, ha? Šteta što nije u moje paroki. Ja ti se zameni s tvojim drugarom i pajtašovom i mićem, jer bo je to njegov kvart. A? Pa da viš onda veselja, još ćemo mi tebe juriti s vilama. Pa da mi na leđi natrukujete slovo ša, jel? Ako sad nećete, a kaćete, laku noć, momci. Laku noć, Karić. A kad te ljubit ne smem, drugu ljubit ne mogu, a da uvek sretna budeš, molit ću se ja Bogu. Ti jedina moja jesi, ti mi duge vedriš noć, mutnog oka pogled bistriš, bolnoj duši daješ moć. Ti Spiro. O, Spiro. Spavaš li? Spavaš li, reko? A mora li gospodin Pera uzeti baš popćirinu Melaniju sad kad je dobio za učitelja? Uf. Mora li učitelj uzeti Melaniju? Mora li učitelj uzeti Melaniju? Pa šta će starcu dve žene? Uf. Ne stari, nego novi učitelj, gospodin Pera. A ne mora. Može, jeli, koju hoće. Ta laže i našu žuž. A moram je da spavam. Oj, ne probudio se da Bogda. E, baš je neću uzeti. Ant Gnediga, gratulire, Melania napravila roberung. A šta će te, frau Gabriela, učevan, fin čovek, pa ume da razlikuje šta je to duplovana ruža, a šta cvekla. Juco, čedo, drž me da ne preletim preko sokaka, pa rusvaj napravim. Ju. Ali, mamo, zašto se opet jedite? Zbog tebe, steno kamenita, zbog tebe, beži mi s očiju, sva si mi morasta. Gratulirano, hajde malo Wiedersehen. I još pre no što se krave vratile kućama, znalo je celo mesto i levo i desno od velikog šora šta se sve juče zbilo u popovskim kućama. A zasluga za to pripada gospođici ili gospođi Gabrieli, koja je uvek dobro obaveštena bila i znala do najsitnijih detalja sve što se u selu dogodilo,
a i što se nije dogodilo i što se nikad neće ni dogoditi. I koja je, budući dosta besposlena, vršila ulogu i podmirivala potrebe seoskog tage blata ili još bolje interesent blata. Ništa niste čuli, pa je li možno? Pa nisam rođena. Molim vas, raskomotite se, koko svoje kuće. Ja potrčala da čujem. Mislim, Gnedige će kao beamterka to najbolje znati na ove seoske. To rokuše se ne smete pouzdati. Ništa slatka. Uvek posljednje čujem šta se u selu dogodilo. Sete slatka ovde. Zahvaljujem. Evo, izvolite malo dinje. Da znate samo što je slatka, ko da nije iz Paorske bašte, nego ko da je cukra spravio. Sad mogu baš jednu kriščicu, ali onako forme radi, koliko da vam ne dam korpu. No, pa šta je to slatka bilo? Došlo je do velikog skandala. Šta kažete, kakvog skandala? Između popadija, jeste? Da. Jo, idem baš pored vaše kuće. Hoćete malo šećera na dinju? Ima svakojakih gustova. Ne, Gnedige, ja volim dinju onako klot naturalnu. Osim rajs pulfera. I to zbog vetra. Ja i na lice ništa ne mećem. Pa vi nemate ni potrebu. Taka koža. Dakle, ali molim vas, Gnedige, da to ostane za vas. Ja sam prijateljica i gospresidi i gospresi, pa ja ne znam koju već me i više volim. Ali sam prorokovala da će doći do vašara zbog mladog Herlerera, kad svaka ima kćer na udaju. Jao, Gnedige, ja vas moram moliti još za jednu malu kriščicu, pa ta vaša dinja se prosto topi u usni. Što ne kažete, samo izvolite. Moje, zahvaljujem. Moj pokojni, znate, nije mnogo mario za dinje. Sve sam morala da ih jedem krišom u kojini sa mlađima. Bio je jako nervozna dinja, znate. Dakle, do juče su se slagale i koje kako, ali od juče... Krvinož, jedna drugu, da ne vidi. Već, do duši pre se žalila jedna na drugu. Ja, koliko puta se žalila gospoja Sida na gospoja Persu, kako je obešenjačka žena. Kad god Melanija ide u crkvu, ona zove i moju Julu. Neće sama da ide. A to samo zato da se vidi kako ona gospodske boje bleda. A moja Juca, zdrava pa rumena. A na to je sve uči ona sakramentska beštija. Dakle, tešim ja i stišavam. Znate, volim sve lepim. Lepim se sve može učiniti, ali kako je došao mladi Herler, ne sluša više ni jedna ni druga. I tako je došlo do škandala. I to bome pred njim. Pred njim? Manja samo brže, šta je to dakle bilo? I ja ogladnila od ljubopitstva. Dakle... Melanija! Ona načinila je Roberung! E, nemecko vospitanije, šta ja furt predikujem i govorim, ali nemam kome, sad će padati na um moje reči. Al ko jasna sad, otkad sam ja govorila? Gospe Sido, ako ste prava mati i prijatelj svog deteta, ne dajte da ostane slepa kod očiju i bez izobraženja. Podajte je u ler kod frajlanim Fidore, da hekla štrumpantle sa sperlami čačkalice za zube i nemecki unterhaltung. Badava, nemojte da vas dete proklinje, što jest, jest, za ljubezne stvari, samo je nemecki jezik stvoren. Ja govorim srpski samo kad moram da psujem koga ili da se svađam, nekako mi zato dođu zgodni. E, sad se ujeda, gospoja Sida. Al mladić se zaljubio duši u Melaniju i frala Juca osta na cedilu. E sad, one jedna drugu da ne vididu. I šta na sve to kažu popovi? Pa šta će jadni smirivadu koliko možedu. Al kad se nešto opauči nizbrdo, ko će pre to stati pa to zaustaviti? Tanki su zato popovi. Ma, koliko debeli bili. Hoće malo tamo preko. Nije ne uzduž. Bog s tobom, Spiro. A kako te preko naspelo? Zar ti nije bilo dosta juče? Pa izvetlo to meni još sineć, kad sam izašao na jaž. Pa ne moram mi tamo da pijemo, da porazgovaram. Jao mene, a kakav te razgovor napo sad?
Naopako ti zvonilo. Eto ti sad, kako to govoriš? Da, da. A kakva bi ja mati, jao mene, žalosno je bilo da danas idem tamo. A kao zašto da ne idemo? Da zar ispred nosa ti ga odvukli i sad nam se smeju i on i ona beštija debela, a mi da idemo. A zašto su ga odvukli? Da i odvukli ga i dočepali ga i neće ga lako pustiti. Ne iščupa se više taj konni paor iz fiškarskih šaka. Da nećemo se valjda tući zbog njega. Pa valjda da ostanemo flegmatični. Ej, Spiro! Spiro, ne nosila ja tu mantiju. Devojačka vrata su svakom otvorena, a on neka bira. Da nećemo ja sad nuditi kofališnu forintu. Pa ono što će je izabrati i nije mi toliko za to. A što će mi pucati prednos ona beštija i onako znam šta i kako za nas govore. Ti sve znaš. Sve znam, Spiro. Sve vidim, Spiro, i sve čujem, Spiro, ali pusto, žensko sam, pa ko žensko moram da ćutim. Ti si onda prva ženska koja ćuti. O, ćutim, Spiro, jedem se, ali u sebi slušam samo šta govore za nas. No šta govore? Pa govore da si pa orenda, da nisi ni za zvonara, kamol za popa. To samo ti znaš i niko drugi. To sav svet zna i čuje, samo su tebi uši voskom zalivene. Pa ko govori? Pa govore oni, i to otkad. A ja sve činim nevešto, ko velim komšije smo, pa nije lepo da se svađamo pred pastvom. Ko velim proći će, ali ono, kako koji dan sve gore. Pa što čula, što mi oma nisi kazala? Pa ja nisam gospoja Persa, pa da pravim spletke. Kad pomislim samo kako su ga saletele, pa mu napunili uši, sirota mu je i za nje mi je zabožao. Ona da bome, ne zna onako piljiti muškarcima u oči i prevrćati očima ko ona njina akterka. Sido, Sido, to sve mi se čini da ti to izmišljaš. Izmišljam? Jel? Pa eto što ga nema kod nas. Kod nje je bio i pre i posle podne. Došla je kad je Žuža išla po vešplavu, a izišao kad su se krave vraćale kući. Izašli pred kuću pa se čitav car špacirali, a ja gledam pa sve kuva u meni ko u šporetu. Spiro, trebao si viditi, a ja ti ne umem sve ispričati. Špacira se s njim ispred kuće, a furca nešto smeje. Smeje se, Bože, smeje, pa sve misliš zvoni sokak od njenog smeja. Lepo sam videla kroz izbijen čvor na kapi. A zabacila glavu, pa sve baca noge i šora nogama po zemlji, a digla nos u nebo, pa misliš, Venus je niko ko ona. U maljoj nisam pretečala preko sokaka, a kupila bi joj mama kofpuc i horn odle po sokaku, a lokne po komšiluku. Spiro, mora da se nešto preko nas podsmeva, ne može faliti. To je ko animal anc pa punktum. Jadna naša Juca, eno je plače. Spiro, nije ona ostala ravnodušna prema onako laskavim rečima jednog onako finog i prijatnog čovjeka. Jadnu maminu čelu. Nije blago, nije blago, ni srebro, ni zlato. Jao, kosti moje. Dobar dan, titka Makro. Oh, živa bila, čedo moje. A što to radite, titka Makro? Di ste za toliko? Eto, obilazim ovako stara sirće, sinko. Noća sam ti ja snevala tako sve ko ješta. A dobro sam utuvila u glavu, čedo, kad god snevam takve stvari. Uvek mi se posle toga mora strefiti kakva god bila šteta u kući.
Pa eto, dođo da vidim da nije pukla slavina. Jer da nisu ovi rakelini prešli preko i odvrnuli slavinu. Slabo ti ja, dete moje, dolazim ovdje u baštu. Nešto sam ti slaba. Jedva se vuče. Pa jeste, niko i ne pogleda to bure. E, pogleda ga pokad kad i moj aca. Da, da, videla sam ga kanda tu, ono madne. Jeste rano, jeste, nema ga već 7-8 dana. Najprije mu je gazda otišao u Bačke salaše da mete kupice, a posle otišao u lovu rit na pijavice, pa je njemu ostavio dućan. Sutra dolazi rano. Pa pozdravte ga, slatka tetka Makro, pozdravte! A, ozdraviću ja, ozdraviću kad me ponesu velikim sokakom, kad me zakopadu. Nije ni Jula dakle bila stena kamenita, onako jedra i zdrava. I ona je osjećala, i njena je krv bujnije strujala žilama, srce jače bilo. Obrazi se zaplanteli žarom što se jednom i nikad više u životu ne vraća. I misli su njene od nekog vremena često bludile izvan kuće i zanimale se jednom njoj zim milom i dragom slikom već nekoliko nedelja. Ali to je još bila velika tajna. I da bi je saznali, morat ćemo se vratiti unazad. Još pre onog dana kad je u selo došao novi mladi učitelj. Bašta Pop Spirina, koja je bila velika, sučeljavala se s baštom tetka Makre, koju je celo selo zvalo tetkom, ali koja je prava tetka, bila samo Šaci hirurgu. Dušom se zvao hirurg, ali to je još jednako samo njegova želja bila. U stvari, on još nije to bio. Bio je samo berberski kalf. A kako berbernice na selu ne rade svaki dan, to se Šaca preko nedelje bavi drugim poslovima. Ili udara u tambur, ili prepisuje pesmaricu. Ili vadi gliste pa ide da pece ribu. Najsen vata štiglice. Ili na posletku ode kod tetka Makre. Ni srebro, ni zlato, već je blago, već je... Tu je jednog lepog dana imao prilike da vidi kroz baštenski plot Julu. Kako se sva zajapurila pleveći baštu, da je čuje kako peva. I tako danas, tako sutra, malo koji dan da nije došao. Blago, nije blago, ni srebro, ni zlato. Već je blago, već je blago, šta je srcu drago. Pa Jula, kad začuo iz baba Makrine bašte tamburu, bio je milo. Tako milo da je stravujenom počupala i zumi rođio. Čija li je taraba, čija li su vrata, a čije je ono luče što kroz pender guče? Mamina je taraba, tatina su vrata, a moje je ono luče što kroz prozor guče. A moje je ono luče što iz bašče guče. Tako su se posle još nekoliko dana tamburom razgovarali, a posle su se već služili prozom.
Jeste li svaki dan tako vredni, frajlice? Frajla Julijana, jeste rekao svaki dan tako vredni kod danaske? Šta se to vas tiče? Pomaže li vam kogod? E, to se vas baš ništa ne tiče. Možda me se i tiče. A zašto da vas se tiče? Pa možda ste se umorili. Da vam pomognem, vode da vam donesem. Da ukante se vi mene. Šta ste me zaokupili tu? Pa zar ja divarim šta zlo? Velim da vam malo pomognem. Ako ja ko prvi komšija neće da koče. Drvo se na drvo naslanja, kažu paori, a komšija na komšiju. Probajte samo. Ko hoćete, pusti onog našeg šarova slanca. Nećete se skrasiti ni toj vašoj bašči. Jufrajla Julo, nisam znao da ste tako svirepi. Ali nećete, nećete, znam ja to dobro. Znam ja, frajla Julo, vaše dobro srce. A baš da probam. Iju, mam, probajte samo. Sad ću da viknem tatu. Amo šibajte iz bašče. Šta vi mene tu furt plašite s vašim ocom, ovaj, gospodinom Parovom i Šarovom, u mojoj rođenoj bašči? He, otkud je to vaša bašča? To je bašta moje tetke, a ja sam tetkin ko što ste vi tatini. Nisam ja tatina. Onak ste mamina. Nisam ni mamina. To da čiste. Nisam ničija. Baš ničija. Ovaj. Frajla Julo, pa budte odak moji. Iju, mala ste brezobrazni. Sram vas bilo. Gledaj ti samo uncuta jednog. Ne može frajla Julijana da dođe sebi? Već sve gleda oko sebe kao da priziva drveće sebi za svedoke ovog grdnog brezobrazluka šacinu. Ako još tako uspiljete kroz tarabu, amo ću sa ovom otikom. Sevajte odatle. Molite Boga što tata nije kod kuće. Sram vas bilo. Haju se sad oboje. Šaca što je bio tako drzaka, Jula što je bila tako surova. Juli žao baš ozbiljno. O, misli se u sebi. Baš sam ga strašno izgrdila. Sigurno se zastideo pa otišao u drugi kraj bašče. A uši mu se, misli ona, sve crvene kod cvekla izduši od stida. Siroma mladić. Možda i plače sad od djede i sramote. Al, baš idem da vidim. Nema ga. Otišao je. Šapuće u sebi da ne naruši tišinu. Otišao je. Uncut jedan. Misli on, ja sam mu, ona se šora pa oruša. Frajla Julo. A vi kanda virite? Kanda vi mene tražite? E tu sam ja, tu. Sram vas bilo. Lepa parada. Vas treba da je sramota, ne mene. Ja ko baš i gledim, ja sam muškarac pa mi se i šikuje. Ali vi, vi, frajlica pa još gospopina čerka, sveštenička čipa izviriva na deru. Eh, otkud je to dera? Nema tu nikakve dere. Još ćemo i s vama da imamo deru. To kako ste to počeli, još će tako i biti. To mi se baš dopada. Još samo treba da vas čuje pa da vas peva dušorom. Samo probajte! Se kajuco šta gledite, ala ste vi smešni. Ako mene ne ljubite, duše mi ste grešni. Ako mene ne ljubite, duše mi ste grešni. Čisto znadem šta mislite, kad se nasmejete. Kazali bi, al ne smete da me milujete. Ju! Ju, što ste brezobrazni, sram,
bila. U tom dođe gospod Pera u selo, izbisa ono što je već svima poznato, a ponešto što i nije poznato. Jednu samo čašicu, jednu. Zahvaljivam. Pa poslao mi to moj jedan prijatelj iz Fruške gore. Pa samo jednu. Ne, ne, ni kapi, ni kapljice, nikad ne pijem, verujte. Pozdravio vas je moje gospoda Pericu. Molim vas, jedan nam patog napravila velika štepa u čaju. Izgrizilo skočko na popina čizma i pojelo sve do štrufla. Ostalo samo štrufla i štiklo. Kako mi zato jeste poslalo mene lamoga, molim vas. I u patiku i date mene samo za jedan minut. Vaše mačak od ova kuća. Juh, Čedo, idi donesi ga! I helte, frajlice, ovaj vaš gost ne vole rakiju, a? Pa šta me pitate kad vidite da s vama ne razgovaram? To baš ne vidim. Ali vidim i gledam onog vašeg gosta kako se cifra tamo. Pevo je on tropar, svetoj mučenici prepečenici. Nesmo se ja šaca. Dokante se vi mene. Šta ste me zaokupili tu? Joću, frajla Julijana. Okanit ću se i vas i vaše bašće. Pa nek vas zaokupi novi učitelj, ko što ste i vi njega zaokupili. Gospodine Šandere! Mama, obiže mačak! Šaca je bio strašno ljubomoran i ljut. Naročito posle onog ručka i svega što se posle desilo, a u što se on svojim rođenim očima uverio. Zakleo se Šaca da više nikad neće u tetka Makrinu baštu, da više nikad neće proći Jucinim sokakom i da je više nikad u životu neće pogledati. Dobro. Čekajuco što plačete, ali ste vi smešni. Ako Peru ne ljubite, duše mi ste grešni. Ako Peru ne ljubite, duše mi ste grešni. Što se vi, gospodine Šandre, meni uvek podsmevate? Zar ja, koji vama toliko brinu? Šta vi ima da brinete za mene? Pa eto, brinem što se dite tu na vodi možete na zepsti. Pa neko zebem. Pa znam, ali možete se razboleti. Marim ja, pa nek se razbolim. Evo, možete i umreti. Pa nek umrem. Valjda ćete me vi oplakivati. I te kako? Ima sav da se umotam u flor. Ne znate vi još kako sam ja čustitela. Još ti se bezobrazni. Ja bezobrazni. Tako da me više niste spomenuli, gospodina Peru. Oh my. Ha
baš nema ni stida, ni srama. Gledaj kakva je. Ufatila momka ko krlja, pa ga ne pušta. A ta bi kakva je i osvanula na sokaku. Da mi nije žao momka, baš bi mu postala bokterski rog, pa bar da znamo koje je vreme noću. Pa šta si zinula? Nos tu kantu pa polivaj ulicu. I gledaj dobro šta samo preko događa. Kad eto došlo vreme da ne mogu da sednem pre svoju rođenu kuću, nek moram tu džukelom da sedim. I to zbog koga? Zbog jedne belosvetske šmizle. Marš tamo! I dok je Juca zalazila i kao zvezda nestajala iza horizonta gospodina Pere, Melanija se sve više penjala. Znala oko njega tako vešto i umiljato da se ponaša, da mu je već bilo teško i pola dana bez nje. Dolazio bi im svakog dana i donosio knjige koje su zajedno u bašči pod orajom čitali i zajedno uzdisali ako bi šta žalostivo bilo. A gospođa Persa sedi i počtrikava popine čarape, pa i ona sluša, samo što ona ne plače, ali se ipak čudi. Kako to? Kako to? Lađa propala u more, svi se podavili, samo se jedan spaso na jednoj dasci, pa se i od posle jednog dana udavio. Pa sad, otkud se u knjizi zna šta je on radio i razgovarao se sam, kad posle njega niko nije ostao? Samo jedna daska ostala posle njega. Juuu, šta je to? Putu, pa sad našla da se sveti. Digla larvu po sokaku, da se čovjek ne može na miru ni porazgovarati. Ovo se više ne može izdržati. Zaista ne može.
čitavi nedelju dana koliko su popovi odsutni bili radilo je rešeto. I to baš u ono doba koje je najlepše bilo za šetnju pred kućom. I nisu se onda dosadili Melaniji koja su unterhaltovali, nego svima u komšiluku, pa čak i babatiri koja je zaboravila da se ikad unterhaltovala. I dano bi dušom sokak tek u noć, kad noć pritisne i omota sve. Sve gromove tvoje, njima pobi sve komšije moje. Baš mi molitvu iz usta uze. Poubijaj sve komšije moje. Ti se sati. Spavaj, spavaj, laku noć, Bog ti bio u pomoć. Spavaj, spavaj, laku noć, Bog ti bio u pomoć. Juco! Jo, ta mama je budna. Juco! Juco, jesi li ti to? Ja sam, mamo. Pa šta radiš tu u ovo doba? Pa eto, vrućina mi. A šta je to tamo napolju? Ta, onaj njihov mačak došao pod naš penđer, pa sve larma, tako je brezobrazan. To kaki su oni, taki im je i mačak. Nek idi malo otvori šalukatre, u osobi ko u rernu, vrućina mi. Oću, mamo. I zapali malo omana, naćeš tamo u sobi na ormanu pored štrikeraja. Ovi prokleti komarci ujedaju kokere. Ovo to ječ me jedan tak ujo, pa me iz najdubljeg sna probudio. Obešenjak jedan. Ako noć, dosta je, ukebat će nas. Kazali da ga malo otvorim. Ua, časnite, dete, pa što ga nisu odmah zatvorila? Pa, čekala sam da mi vi opet kažete da zatvorim. Pa zar ti od onda fur tu stojiš? Ua, dete, dete, idi zatvori, nakupit će se komarci opet. Oću, mamu. Ojtro, sinovče, a di smo mi to, molćemo lepo noćarske bili, aj? E, i ko su to u glumno dobu noćom brije, aj? Ajde, ne larmaj tu, nego duvaj sate kad si za to plaća. E, baš su se i pretrgli. Ne stignem li za travariku. Te ovamo, te onamo. E što kažu? U grad kad hoćeš, a iz grada kad te puste. Pa ba, šta ste mi doneli? Evo, dušo, ovu korpicu. Slatki pa ba. Drži, drži perco, tako, tako. E, slušaj, Erža, polako s ovim, porcelanje, možda se polupa. Znaš, celog puta sam imao glavobolje s njim. Ti me vidite kao porcelan. Dobro te si došao.
A mi se već zabrinuli di si to. A Melaniju sirotu nisam mogla cele noći umiriti. I ju kaže da nam nije papi u nangenem štogoć pasiralo. Nije, hvala Bogu, meni nije, a valjda ni vami nije. Kako se uzme? Zdravi smo, a čućeš već kad se odmoriš sve krasne stvari, sve lepše iza lepšeg. Kako, daj taj peškir bogati pecu. Pa kako ste živili i provodili se? Pa kako, naopako. Kokera u bunaru, što rekao Paul, dobro te si došao. A da je duže potrajalo, boga mi, mora bi nas tražiti po svetu. Da došlo mi je u jedan mah da ostavim ovu pustolinu. Eto ti sad, da se nije kakva nesreća dogodilo. Baš naprotiv, sve je veselo išlo. Šteta što nisi bio tu, to možda bi tebi davali naht muziku. To ne razumem te baš ništa. Pa to i nije lako razumeti. Ajde, nemoj mi sad tu, i tako ne znam ni di mi je glava od puta i silna tunska je. Ej, Ćiro! Ej, bili smo ko u arištu. Melanija samo sedi i plače. Što se siroto dete ovih dana naplakalo? Ja, pa neće se cela veka toliko naplakati. Pa dobro, hoćeš li ti već jedan put da mi kažeš šta je to bilo? Pa ona tamo, ona pop spirina grom ispalio. Od onog prokletog jauzdata drvlje i kamenje na nas ovamo. Tu propadnem u zemlju od onog mladog čoveka. Od njega me najviše sramota. A ti mi nikako ne kazuješ šta je to uradila. Od kad si ti krenuo na taj prokleti put, nisam ti, Ćiro, ni ja, ni Melanija imale, boga mi, ni mirna dana, ni mirna sna. Taman jedno se završi kada leto ti drugo se počne. Pa tako, furt, danjom izneli neko rešeto pred kuću, pa sve tera plebu na našu stranu. Ne možeš izaći na sokak od pršine, a noćom sve neki tamburaši i trumpetaši, neki gajdaši, neki kur, maheri, Ćiro. I neke naht muzike. To je ko što vidim sve lepše i lepše. Pa eto, i gospodin Pera se od to doba odbio od nas, pa se ređe dolazi. Ne može jadan mladić da izađe s Melanijom pred kuću da se porazgovara od onog prokletog rešeta. Pa jedan jed samo. Pa što su ti se zavezela usta kad ih imaš, hvala Bogu? Pa da im kažeš da valjda još neko sedi ovde u ovom sokaku. A da šta sam nego to uradila? Ćio, te nije da je vikala, nije da je džipala matora beštija, nego je odskakala od zemlje tako guma lastika. Pa šta kaže onaj paor na sve to? Pa to i jeste što me jedi. Otišao negde na put, a nju ostavio da gazduje. I znaš šta mi poručuje po Erži? Kaže da pripazim onu genofefu dok je nisu ispevali paori po šoru. A to je, znaš, nišanila na našu Melaniju. E sad vidi ti toga brezobrazluka od jedne aspide. Ona se našla da bi čuva kuću. Ona moju kuću da čuva. Samo dockan. Mladić je već razgovarao sa mnom, a i Melanija mi se poverila. I to je svršena stvar. Ta sve im je zabadava. Te sad mislim da je krajnje vreme da i ti, ko otac, očitaš onom paoru. Ama, oče Spiro! Htjedo se s vama nešto malo porazgovarati, ako se to je s vama uopšte može razgovarati. Otkud to sad, gospodare komšija? Pa zašto se ne biste mogli sa mnom razgovarati? Pa kao i do sad, dragi komšija i kolega. Pa ne znam, znate, jesam li se to je dobro atresirao i hoće li vrediti što vama govoriti? Kako ste to vama čudno izgovorili? I onda, hoćete li vi sa mnom o crkveno-opštinskim stvarima govoriti? Ako ćete o tome, ja vam stojim na službi. Pa nećete vada o tim stvarima s mojim sidom razgovarati. Dobro, ti niste kazali s vašom žužom. A šta bi vam falilo i s njom? Oho, da kako? O familijarnim stvarima želim s vama da porazgovaram, otče Spiritone. O familijarnim.
Ako to jest nemate šta protiv toga? Pa izvolite sam. Šta pravite tu neka predislavija? Da, znate, čašnjenši, gospodin Spiridone, ne znam hoće li vredeti što s vama počinjati. Jer bo ne znam ko je stariji u toj vašoj kući. Vi ili ona, ona vaša, vaša supruga. Pa ja, ja sam prečešnjenši, oče Kirilo. A šta bi mi ko hteli? Ajde, nemojte obilaziti ko mačka ko vrele kobasice. Pa ako ste vi stariji u kući, ko što kažete, a ono lepo bi vas molio da budete tako snishoditeljni prema meni i naredite onima tamo vašima da ostave moju kuću na miru. Znate, nisam rad da se svađam s vama, a ni da Varmeđa ima posla. Eto, to sam želio da vam kažem. Hoću od sad da sam miran pred svojom kućom. U meni možete i da človite pred kućom. A za rešeto je avlija, a ne sokak. Pa ne izleti ga na sred sokaka, ko da je sokak vaš spahiluk. Pa nemaš pošten svet da izađe pred kuću od larme, prašine i plene. Ja vodim Wildschaft kako ja znam. Jeste, jeste. Vi vodite Wildschaft kako vi znate. Vaša supruga kako ona zna, a vaša slatka čerčica opet kako ona zna. Neko danjom, neko noćom. Tek došlo vreme da se pošten komšiluk raseli od tog vašeg Wildschafta. Pa to vi baš, gospodin Giro, baš onako. Jeste, mi onako, a vaša kuća svako jako. Samo kad je vaša kuća primjer u selu. Bogme i jeste. Do duše, jeste. Imate se čime i ponositi. Ko mačka s ogorelom šapom. No, tek na vašu kuću se neću ugledati. Neću. To vam i neće biti možno. Jer sam još juče zabranio Juci da prima vizite vaše. A još manje da može odlaziti kod vas. Dakle, gospodica Melania će nas poštediti. Ne bojte se, neće vam doći i da je zovete. Pa da, ima ona dovoljno Unterhastungajku svoje kuće. Ona je vam ne izbija iz kuće. A jel te, komšija, od kad ste vi postali hausmajstor pa izdajete kvartire? Jeste, ali bar dolazi danjom, a tu su i stariji. Ako od vas, onako, sve po ladu da ga ne poznadu. Oho. Pa to će na debelo da iziđe. Možete vi kazivati u ho-ho koliko god puta hoćete, ali to je tako. Ne može čovjek uveče da razladi sobu i ufati friška lufta od muzike i larme. Digli sokak na to. A koga vi to mislite kad tako govorite, moliću lepo? Pa mislim na vašu krasnu ćerku Jucu. Nek vam je živa i zdrava. Ćer, da ste mi ostavili na miru. Ne ispirajte usta s njom. Nju, da ste mi ostavili na miru. Neko ona ostavi moju kuću na miru. Ili bolje reći, neko ostavi na miru momke po selu, pa će moja kuća biti pošteđena. Pa šta to ona ima s vašom kućom? Pa ima to što ne može da bude miran sokak od naht muzike. Sve trešnje od nekih trumbeta. Pa nije moja jedina kuća u sokaku. Nije, nego valjda babatini prave muziku. Pa kakva je sadašnja vlada Šćorava? Što da ne? Pa kad prave babatini, a šta će onda vaša Juca, vaša bezazlena i kratka čerčica na pendžeru? Sigurno se odala na astronomiju izvjesno čtenije. Pa pogađa, će li biti rata i ko će dobiti batina? E pa bit će i rata i batina. Čuveni sastanak i razgovor između popova, za koji se čak do Temišvara čulo, bio oko 10 sati. A već oko podne sva laka i čila poletela je frau Gabriela zvana Seoski telegraf. I sad, da li je frau Gabriela ili njena najbolja prijateljica frau Cvečkenmajerka, seoska babica, prva saznala za tu strašnu vest, ne mogu vam kasti. Jer je jedna i druga posle sebe pripisivala zaslugu da je prva čula po onoj drugoj kazala. Uglavnom, odmah posle ručka, poletile su jedna i druga i zaredile po kućama. Gospod Soko, oće li kera? Oj,
Neće, neće, ne bojte se, na lancu je pod ambarom. Izvolite unutra i prašćavajte, frau Cvetkirmajerka. Moj lepo je već 3 nedelje po vašarima, a ja se opet bojim da mi se kogod, kad je ovako sama kuća brez muškoga ne ušunja, pa puštam zeljova s lanca. Imate pravo, nego ja bi vas molila za jednu čašu vode, ali iz moje čaše. Sasvim sam promukla od uzbuđenja i potresa. Pa šta je bilo? Pa zar vi ništa ne znate? Ništa ni reči, slatka moja, ni reči. Iju, pa da li je to možno? Pa ja sam onda na velikoj šteti. Ja, sirota, telaš da se ovajde malo, još kažem samoj sebi, daj da ode malo do gospe Soke, pa mora ona to znati kad drži dućan. Baš mi žao. Zadržao me ovaj prokleti parada iz kod kuće i baš sam danas našla da ga kuvam. A znate, parada pa tako, iz kuće? Da, pa tako cunjam po ormanu i tražim i kupim stare rukavice, pa onda i sečem i pokrivam plaše od paradajza. I još sve, ste dosetili. Sve same balske rukavice, Bog te pita kade. Aha. Gledam i mislim i pitam se, ta jesu li to, Bože, moje rukavice? Ta zar je u njih stala ova moja sadašnja ripiga? Ej, šta ti moraš misliti kako se čovjek izmijenio? E, moja gospa Soko, prolaze godine, kogođ mutna voda. Lepa voda, baš vam hvala. E, Bože, kad rekoh voda, pade mi na pamet. Što kažu, opiju se ljudi pa se potučedu. Al kad je nekima suđeno, oni se potučetu i brez vina i brez vode, ko sad s popćirom što se pasiralo. Iu. Krv i nož i ništa više. A popovi? Pa kako su dopustili da do toga dođe? Pa tako se baš strefilo da su obojica bila na putu. I kad su se vratili, one obadve udari da uplači tužbu, a popovi umjesto da lepo urijedi do stvari. Pedra, gojazna fama, deblja nego obe popadije zajedno. I pop spira, kažu, inzultirao gospodina Ćiru. Do, gođu ga pišnicom i ovaj ostao bez jednog zuba, izbiven u levi kutnjak, bak s koje strane jeo pop Ćira, jer bo s desnom stranom se i ne služi. Na desnoj strani su mu svi zubi slabi i šuplji. Ali, ali, Čovraviće. O, baš šta mislite. Pa gospodin Ćira je fajn, haglih čovek, a ono je... Pa orenda, još nemeški sin, možete sebi predstaviti, slatka moja gospođo notarašnice. Ta kako ga ne bi znala, salašar. Pa znam ja kakve muke imao njegov pokojni otac dok ga je natero da se školuje. 3 put je, kažu, bežao iz škole i bego na salaš. Pa se brisom branio i neće nikako u skamiju. Pa ga ondak otac 4. put vezo ularom i pajvanom iza stražnjeg sica za šaraglje, pa ga tako dovuku u školu. Te se jedva skrasi u skami. Još onda, pa se odma vidlo da će od njega biti neki grubijan. Bog me, izvukao naš pop Ćira kod Talijan kod kustoce i to čerez mladoženje. A mi u sokaku čuli da... Šta ste čuli? Pa čuli smo to da je to sa Sjulom i sa gospodinom to bilo svršeno još dok je on bogoslovac bio. I kažu da je... Šta kažu? Pa kažu, jel te, da je to oma, čim je on došao, jel te, sutradan, oma i prsten bio. Bilo djavola! Kako? Bože, slatka Soko, i vi to odmah tako verujete. Vidite, molim vas, to je samo tako izneto. Do duše, pop Spira je hteo. I bio, Bog zna kako rad, ali stego se. Ko kakav grk, pa nije teo ni kraj crde dan uz devojku. A pop Ćira, Bog me... Pametni. Al teko mislim, ta ne mora zbog toga baš tako. Ta i do sad je bilo proševine. Baš mi sad rekla gospođa notarošica, malo čas sam kod nje slučajno svratila, da je kazao njen muž da će gospodin Spira biti obrijan. Ko? Ajmo lajc! A parohiju će dobiti i gospodin Pera kad uzme Melaniju i kad se zapopi. Joj, sirota Jula. Nije se zabadava za ljubilo šaciku Berberina. Bar će imati ko će obrijati gospod Spiru. Ju! Ta ubio vas Bog, frau Gabriela. Otkud samo to da vam padne na pamet? Oj, da neko čuje da se ovako smejem pa mi sljubi. Da sam pakosna žena. Milostiva, osobit vam je kompot.
Sad moram ići. Da ostanite još malo, slatkata, bar na belu kafu, a krasan obrst imam. Drugi put, slatka, sad moram, imam još toliko kuća. Adje! Frau Gabriela! Frau Gabriela! Pa razbit ćete nos! O, Bog je, Vido izgubit će suknju na sred puta. Izgleda krasno, ko da su nju tukle, ne gospodina Ćiru. Evo, slatka, molim vas, ja sad nemam kade. Evo vam suknja, ja ću moju malu sutra poslati po nju. Evo, kad god ima najviše posla, meni mora se strepi neki maler. Samo do sutra. Uđe, buđe, ne daj nitko ništa. Ali recite mi, prosim vas peknje, je li istina što sam čula za našu gospodu Karohe? Od koga ste čuli, slatka? Pa od babica Cvečkenmajerka. Od nje? A još više od gospođe Notaroševice. Iju. Njoj je gospodin njen muž, Kipra, sve iz akta pročitao. Kaže ona. Ona to kaže? Ano. Ju, slatka, to moram onda ja sve vama njih pripovedati. Ja, slatka, ja sam prva ispričala. Notarešici njen Kipre ništa nije znao. O to vam. Dakle, istina je. Dakle, tukli su se. Malga nije probao ključem. Ključem? Da, ključem i to onim čim se čupa slama. Pa da, srećom, tu se našli gospoda tutori i Arkadije Crkvenjak, pa mu otili ključ. Ju, žalosna, a otkud mu ključ? Kakav ključ? Tako sam čula, čumože. A, vi verujete tračevima, slatka. Udario ga štoglom. Štoglom u levi obraz, sve mu zube poizbio i prosao po porti. Kakva štogla? Gotes Kristi, vilim kakva štogla. Pa štogla od pegle za gospodarta. Pa vi kao da ste paorkinje, vi nemate pegle u kući. Jel vi peglate kao paorkinje na veliku rolju? A odakle mu štogla? Pa u porti bilo to u Crkvenjakovo javlji. I on onda dočepa u ciglju i tako ga udario u glavu da mu sve zube izbio. A ja čula da su jedan i drugi sakrili levču pod mantiju i tako otišli na razgovor. I da je pop Spira vešto izbego udarcu i izbio pop Ćiri levču iz ruku i tako ga nesrećno dovatio da mu je donju vilicu okrenuo na opači. Jedva je Sovra Gajdaš namestio na njeno staro mesto. Eno, konzilijum od dočkerački doktora sastao se u bolesnikovoj kući, ali kaže da u donja vilica, Bog da prosti. Eto, na brzinu, koliko vi da budete obavještini, službenica. Iju, umal niste ljosnuli. Hozne. Da si svol da slet. Sad, kad imam još 7 kuća dobit ću.